Bolje da ne čitamo novine. Na naslovnim stranama, treći svjetski rat, bit će skoro propast sveta. Ja sam nekoliko puta preporučivao da ove naše novine čitaju u Americi ljudi, u Rusiji, u širom Evrope, da ljudi saznaju u kakvim zemljama žive. Kod nas imaju direktno izveštače iz Putinovog kabineta, iz Bajdenovog, iz State Departmenta, iz CIA, iz FSB-a. Da li da se plašimo? Evo, Šajot, prošao si sve. I naše ratove, užase, i Haški tribunal. Kad se desi nešto strašno, kao što je ova tragedija u Moskvi, mi se svi uplašimo. To je jedan planetarni strah. Kud ide ovaj sve? Naš strah je zdrava stvar, bolesna stvar je panika. A strah je ozbiljna stvar, svaki zdrav čovjek se plaši. I kad se desi neki takav zemljotres kao ovaj strašan događaj u Moskvi, ovaj teroristički napad, onda realno da čovjek pomisli da to verovatno nije jedino mjesto gdje će se to desiti. I to traži jedno povećanje stepena bezbednosti. I ono što bi bilo dobro u modernom svetu, traži razmjenu informacije između različitih zemalja. Niko danas nije sveznajući, a razmjena je neophodna i borba protiv terorizma nikad ne smije da se zloupotrebi u bilateralne odnose. Tako da ja mislim da je ovo sad jedan talas terorizma koji će opet da zapljusne svet, jer on ide tako u nekim talasima zato što se neki centri likvidiraju, ali izvor ne nestaje. I evo sad vidimo tamo negdje u Tadžikistanu, ko bi rekao, da je odande izvor ovih, u smislu regrutovanih ljudi, izvor je ko zna gde. Tako da, ko kaže da se ničeg ne plaši, čuvajte se tog čovjeka. Ali vlada se obično strahom. Strah je opasnije oružje od raketa, od atomskih bombi. Narod kaže strah čuva vinograd, jer niko ne zna da li u onoj kućici nekog ima. Od drugog svjetskog rata strah od nuklearnog sukoba je doprineo miru, globalnom miru. Oni koji su se našli na periferijama tog globalnog mira su platili od Vijetnama do nas. Ali velike sile, pa i sada oko Ukrajine, neće da je zaigraju preko linije koja znači uvođenje u nuklearni sukob. Najbolja situacija je ravnoteža sila. To smo imali posle drugog svjetskog rata. Trajalo je jedno skoro 40 godina, pa je prestalo. I ja mislim da će ovi sukobi voditi novoj ravnoteži. Oni će, nažalost, koštati ljude na čim se prostorima odvijaju. Ali izrastaju nove sile i polako ćemo ući u neku novu ravnotežu straha na globalnom nivou koji bi trebala donese opet neki mir. Svjetski mir. Pa onda opet isto postoje. Profesore, ti si stručnjak za terorizam. Ovdje čak i oni nesretnici koji su uhapšeni iz Tadžikistana, iz Dušanbeja, koji su za 5.000 evra krenuli u masakr, možda i oni ne znaju za koga to rade. Da li za Islamsku državu, da li za Ukrajinu, da li je neki centar preko okeana. Ja ne mogu zaboraviti jednu scenu kad jednog dana ovdje banuo Ali Agdža koji je pucao na rimskog papu. I ovako značajno meni kaže, ja sam mislio da sam ja za Ruse pucao papu. Onda mi je papa koji me posjetio u zatvoru rekao, sivi vukovi za koje si ti radio su ekspozitura CIA. Tako da mi nikad ne znamo ko stoji iza čega. Tačno, zato što je svojstvo politike tajnovitost, a politika nastoji da se prikaže kao javna delatnost, a ona u stvari u najvećem mogućem meri uvek tajna. I terorizam je naravno politička pojava i puno stvari se nikad neće otkriti kada je reč o terorizmu, a i oko ove koja se dogodila u Moskvi, pitanje je da li će se sve i koliko tačno znati, ali će to poslužiti jednoj i drugoj strani za odgovarajuće zaključke, akcije i sve to kako već sledi. Najmanje su bitna ova četvorica koja su uhapšena, jer reč je stvarno o marginalcima. Nije tipično za svet terorizma, niti za tu vrstu terorističke organizacije kao što je Islamska država, da se angažuju ljudi za novac.
postoje materijalni podsticaj od uvek, recimo Saddam Hussein nije bio baš tako naivan. Mi smo skloni da prikazujemo crno-belo. On bi svakom palestincu samoubici dao 10.000 dolara porodici. Opet, za naše pojme, nije veliki novac. Ali kad kažete 5.000, to je stvarno zvuči malo. U Americi to zvuči smešno, ali ima delova sveta gde je to pristojan novac. Međutim, ovde se radi verovatno u kombinaciji da je neko vernik i onda ga još trebalo postaći sa novcem, što takođe nije uobičajeno. A onda kada reč o motivu, Islamska država i tekako ima motiv da se sveti Rusiji, zato što je Rusija bila ta koja je krenula sa uništenjem Islamske države i ona je u najvećoj mogućoj meri... Jeste, zato što postoje kalkulacije da Islamsku državu pravila CIA, da Amerikanci... Ja mislim da bi se stvari mogle, s obzirom na osnovu mog dugogodišnjeg iskustva, gledati ovako i poznavanja situacije na Bliskom istoku. U Siriji postoji danas posljednja ruska baza, vojna, do koje njima jako stalo. I stalo im je da čuvaju predsjednik Asada koji podržava tu vezu sa Rusijom. Amerikanci su, iskoristivši onu gužvu u Iraku i Siriji, hteli da sruše Asada. Sve snage na koje su oni bacali karte nisu im donosile očekivan rezultat, a onda je Islamska država, koja jeste bila teroristička organizacija, ali je kombinovala ruku na srce i druge oblike borbe. A tu su bili odmetnuti oficiri, policajci, Sadama Huseina? Uobičajeno za Irak i za Siriju, da ima tu i oficira i... Zapravo je Islamsku državu pokrenuo Zarkavi. Sećam se tog vremena, došli su neki obaveštajci, Britanci. Oteti su neki Britanci bili od Islamske države. I došli su u Beograd i sa vlastima pregovaraju da mi učinimo nešto da se oslobode ti Britanci koji su bili na istaknutim položaju. Ljudi kod nas nisu znali kakve veze Srbije ima sa Islamskom državom. Međutim, ti koji su vodili Islamsku državu su završili vojnu akademiju u Beogradu, bili su kod Sadama oficiri, pa posle maknuća Sadama prešli su u Islamsku državu. A oni su znali, obaveštajci, da su oni bili ovde. Tako je, podatke o njima su uzimali sami Amerikanci po logorima. Najveći broj njih je prošao logore, pa i ovaj poslednji veliki vođa Bagdadi je bio jedno vreme u američkom logoru. Ali to nisu logori u smislu zatvora gde se detaljno ljudi ispituju, nego se više oni hvataju na terenu, onda smeštaju. Onda i sirijska vlast ili iračka oslobodi u ime dobre volje da se neki trenutni prekid vatre obezbedi. Amerikanci zapravo su tolerisali Islamsku državu, videvši u njoj faktor koji narasta munjevito i koji može da jedini ugrozi Asada. Jer je Islamska država u vrlo kratkom periodu, iako radikalna, postigla veličinu teritorije veće od teritorije Velike Britanije. Oni su tu videli neku šansu. Dakle, oni su ih tolerisali, a to ne znači da su ih baš stvorili. Uglavnom, kako se to dokazuje? Brojem avionaleta. Broj avionaleta je bio manji, kada je reč o Amerikancima, nego u Libiji. A Amerikanci u Libiji su prepustili Francuzima, onda kasnije Italijanima, glavne operacije, zato što su Francuzi dugovali Libicima mnogo para za naftu i onda su puštali da oni to završe. Oni su ih samo podržavali. Dakle, relativno mali broj naleta, onda broj eksploziva izbačenog, tako da sve to ukazuje da su oni njih na neki način gledali da... A prosim, ti zaista veruješ da je Islamska država iza ovog terorističkog akta u Moskvi ili je to fingirano da bi se sakrila uloga ukrajinskih službi ili Amerike koja stoji iza njih? Naravno, ako čak i stoji iza toga ukrajinska država i ovo što vi kažete iza ukrajinske države i neko veći, to ne znači da Islamskoj državi ne odgovara da bude pomenuta. Organizacije čija je moć u opadanju, kao Al-Kaida, Islamska država... Oni su sami priznali da stoje iza toga sa nekim memorandumom koji odavno nije u opticaju. Tako je. Ali još jedan fenomen koji je vezan za terorizam, države kojima opada ugled, moć, kao što je, kažem, Al-Kaida u svoje vreme radila, priznaje razne akte. Šta god se dogodi u Evropi, oni trče da kažu to smo mi uradili. I to održava neki njihov ugled u tom muslimanskom svetu. Isto to radi Islamska država. Dokazano je već više puta da iza napada za koje se ona javila da stoji, ali oni to rade dosta obazrivo. Kažu,
da su to njihovi sledbenici. Međutim, u ovom slučaju su oni rekli da su oni izvršioci napada. Njima to treba kako bi sačuvali koliko toliko reputacije, jer na osnovu reputacije se dobija novac. Njima novac stiže iz određenih izvora. Glavno je to bilo iz Saudijske Arabije, ali i iz drugih zemalja, iz Katara, koji je blizak s Amerikancima takođe. I u ovom trenutku njima to jako odgovara. U tom smislu, ovo što vi kažete, čak i ako ona to nije uradila, a najverovatnije da baš se ne može reći, ona sama to nikako nije mogla da uradi, jer u ovom trenutku Islamska država, pre svega sama Rusija, kad je ušla u rat, 40% teritorije, pošto su kopnene operacije bile, je već bilo uzeto. Istog sekunda. Onda drugo, Rusi su gađali tu rafineriju od koje je živjela Islamska država, trgujući sa vrhom Turske države. Dnevno 5 miliona dolara je dovoljno da se finansira terorizam. Mi smo dali jeftinu naftu preko vojne baze Inđirvik i tu je Erdoganov sin radio. Zet praktično, ali posle toga je oboren ruski avion od strane Turaka. Znači, ne možete baš tako ulaziti ni štetiti interesima određenih krugova moćnika. Međutim, kad je reč o Islamskoj državi, nju su Amerikanci uključili se, nisu hteli da sami Rusi odlučuju o svemu tome. Dakle, postoji jak motiv Islamske države i ako je neko hteo da se to, da izgleda kao da Islamska država, mogao je. Ono što govori za suprot tom zaključku jeste da su Rusi u ovom trenutku bliski vrlo sa muslimanskim svetom. Možda hoće da zavade Ruse sa islamskim zemljama. Da, ali nisu Rusi u idealnoj poziciji. Ili sa Saudijskom Arabijom, ili sa Iranom, ili sa Hamasom, ili sa Hezbollahom. Ne, pazite, ovde se radi o tome da imate jednu naklonost blago Rusa Palestincima u ovom trenutku. Međutim, nije to dovoljno organizacijama kao što je Islamska država. Oni imaju trajni neki bes prema Rusiji kao i prema Americi. I oni, kažem, to prosto nije logično da sad tu nešto bude Rusija prva na udaru. Tako da je tu vrlo verovatno kombinacija nekakvog obaveštajnog spoljnog rada. Kad pogledate, Ukrajina ima odista jak motiv, pa oni i onako gađaju civile svojim dronovima, pokušavaju u Moskvi da ubiju ljude, a traže i rakete dugog dometa, očigledno da bi gađali Moskvu. Dmitri Medvedev, drugi čovjek Rusije, Putina je rekao da ako otkriju da iza ovoga stoji vrh ukrajinske države, da će za odmazdu biti likvidiran. Znate šta, da su mogli, oni bi njega likvidirali i ranije, ali ovo bi vjerojatno njihove napore u desetoro stručilo. Mislim da je to od njima daje sad odrešene ruke. Ono što je dobro za Rusiju u ovom zlu koje je preživela jeste da, onako ponovim Einsteinovom principu, u sredini svakog zla ima nešto dobro. Oni ovim dobijaju odrešene ruke oko Ukrajine jer oni imaju nekoliko ružnih izjava Zelenskog koji naravno izaziva svake njegova izjava da je Putin ološ i slično, izaziva gnev kod ruskog rukovodstva, a naravno i naroda. I imaju jedan dosta dobar trag prema Ukrajini. To je da su teroristi, kad su seli u taj auto koji im je bio pripremljen, sva četvorica išli putem koji, neko kaže Belorusija, neko Ukrajina. Ne, oni su išli tim putem, a onda se onog momenta, ovi su ih pratili, mogli su i ranije da ih, nego su hteli da vide kad i gde će ovi skrenuti. Na Račvanju, tamo gde ide prema Belorusiji, nisu skrenuli. Krenuli su prema Ukrajini. I onda su ih oni izvršili su prepad 73 km daleko od ukrajinske granice. Bilo je jasno da su krenuli ka Ukrajini. A preći ukrajinsku granicu u trenutku kad je ona u ratnom stanju, nije logično da možete da birate tek tako lako ako nemate s druge strane nekoga ko vas čeka, a to ne može biti Tadžikistanac sa druge strane. To je jasno, to mora biti Ukrajinac i da mora biti i struktura koje mogu na granici da vam obezbede siguran ulazak. Dakle, to su strukture bezbednosti. Pre svega vojne bezbednosti. Ukrajine su verovatno zbog toga Rusima u ovom trenutku dovoljno sumnjive da oni te sumnje pretvaraju u optužbe, a iz toga će proizaći svakako vrlo loše posljedice po Ukrajinu, jer će to Rusiji omogućiti da da gaz. Što se tiče same Islamske države, ona je profitirala ovom reklamom
posle dugo vremena... Pa što se iz mrtvih vratila. Znate šta, ona je realno sabijena, u više u Iraku je nema, u Siriji je sabijena u jednu jarugu gde se oni kriju kao hajduci, maltene jedna šačica. U Afganistanu nisu dobro došli talibani i tolerišu kao muslimane i muslimane. Ali naši ljudi ne razlikuju talibansku ideologiju od džihadizma koji zastupa Al-Qaida, a koji je u velikoj meri preuzela Islamska država. A to je da talibani pod uticajem različitih mirotvornih učenja iz Indije, oni uopšte ne pokušavaju da stvore umu u smislu u kome to hoće Osama Bin Laden pred 20 godina ili danas Islamska država. Dakle, oni se zadovoljavaju oslobođenjem, kako oni smatraju oslobođenjem, do svojih granica i preko toga ne idu, kao što vidite, nijednog trenutka. Dok organizacije kao Al-Qaida, Islamska država, nastoje da pređu granicu i da osvajaju ceo svet, gde god ima muslimana, prave taj prostor koji nazivaju UMA. Prema tome, pre mesec dana, podsjetit ću vas, bio je i sukob između talibana i Islamske države. Sad je to smireno, ali oni nisu toliko značajni. Drugo, nemaju mnogo novca. Neko će reći, pa ovo je mali novac, kao što ste vi rekli. Međutim, za logistiku treba mnogo više novca nego ono što su dobili izvršioci. Zatim, očigledno je da su postojale pripreme. Neko je uneo i zapaljiva sredstva. Onako ne može da gori zgrada sama po sebi onako brzo, ako neko zajedno sa oružjem koje je uneto na određen datum. I ja mislim da je taj datum trebao da bude negde oko izbora. Neko je hteo da pokvari izbore u Rusiji. To nije prošlo i onda je apsolutno ovo bilo kvaranje veselja. Ono što je pogodovalo izvršenju terorističkog akta jeste da je pala opreznost. Posle svakog nekog praznika, veselja ili za vreme praznika, pogledajte kako nama rade strane službe, uvek tempiraju nešto na neki praznik. To ima višestruki značaj. Tamo je pala opreznost. Zatim, objekat je biran pažljivo zato što je u njemu očigledno užasno slabo obezbeđenje. Taj čovek, taj Azerbejdžanac prvo, verovatno angažuje Azerbejdžance. Ljudi su određene religije. Šta je Ramazan? Jeste, ali očigledno je da je neko izviđao i ustanovio da je taj objekat... Ima oružje i... Pa pazite, troje ljudi bez vatrenog oružja čuva toliki... Ja kažem, u Beogradu ne bi smeo ili bilo gde u Srbiji neki mol, neki shopping centar veliki, a da nema radnik diskretno da ne nosi vatreno oružje, ne javno, tako da... Ali to mora, jer vi ne znate, ima veliki procent ljudi koji nisu normalni. Da vam kažem, mi imamo ljude sa različitim psihičkim oboljenjima koji lutaju gradom, jer nemamo toliko prostora u bolnicama. Ja to znam pouzdano. Kad je branila kod mene izvesna koleginica tezu o oštećenosti ratom, bio je tadašnji čuveni psihijatar u komisiji koji je bio direktor jedne od tih klinika i rekao je odgovorno da preko 2000 ljudi sa odgovarajućom dijagnozom luta gradom, nema gde da ismeste. Znači, a trebali bi da budu u bolnici. To naprosto, to je davno bilo, ali oni nisu nestali. Možda su taj broj uvećao. Znači, iz različitih razloga. Zatim, iz razloga, znate, mislim, ljudska priroda je takva da smo mi vrlo agresivna i nepredvidljiva bića. U nama neprekidno hormoni kruže. Mi nekad se začudimo svom ponašanju. Može neko iz besa ili iz obesti da ubije nekoga ili da napravi neku tuču. Zato treba da znaju posetioci da postoje naoružani stražari. Ali bar jedan ili dvojica moraju da ima vatreno oružje koje naravno ne nose vidno. Ali time ulivaju veći osjećaj bezbednosti onima koji dolaze. Ovde je biran centar u kome tri čoveka koji nemaju nikakvo oružje, sem nekakvih električnih palica, što i nije neko oružje, naročito ne na distanci, dakle, ne predstavljaju nikakvu opasnost. Meni je interesantno zašto su ubili jednoga od tih. Da li zato što je upravo on bio taj koji je njima omogućio da unose oružje i onda je on likvidiran kao nepoželjan, beznačajan akter cele stvari, ili je zato što je pokušao možda da se suprotstavi, što bi bio vrlo junački čin, ići nenaoružan na naoruženog teroristu. Njihov posao je bio sa tačke, kada je gledano terorizma, relativno jednostavan. To nije tako složen zadatak kao u Njujorku. Oni su imali da uđu, uzmu oružje i da pucaju po svima. Njih četvorica, sve što vide, trebalo je da ustrele i oni su to
kao što vidimo, temeljno uradili. U proseku je svaki od njih ubio 30 ljudi i ranio još toliko. Znači, u svakom slučaju, jedna relativno jednostavna akcija, pripremana, jasno. Moje osjećanje da su Amerikanci znali da se to priprema. Evo, ne bojiš odgovor na pitanje. Amerikanci objavili da su oni pozvali svoje građane da izbjegavaju koncerte, utakmice, jer se sprema neka teroristička akcija u Moskvi. I američki zvaničnici su juče rekli da su oni Ruse time obavestili šta se sprema. Da, sad, u ovim odnosima između Amerike i Rusije, pitanje je koliko Rusija to može da obradi na onaj način kao da su nekakvi normalni odnosi, a ne da nisu normalni, nego su otišli u veliku krajnost s jedne i s druge strane. Međutim, ono što je interesantno u svemu ovome jeste da je ta pažnja potpuno opala posle izbora. Znamo da je na izborima bilo dosta incidenta. Bilo je provokacija, bacanja i bilo paljenja, jel? Interesantno je da onakav objekat nema adekvatno obezbeđenje. I interesantno je da sada organi bezbednosti su tek došli po izveštajima negde 20 do 30 minuta, gde su se ovi napucali koliko su hteli, šetali, palili i radili šta hoće. Što govori da je bila dobra organizacija. Isto tako što, mislim, ne znam, nisam baš uveren da je Islamska država, na osnovu iskustva koliko i koliko znam, iz prostog razloga što oni kada rade, oni idu varijantom samoubica u velikom broju slučajeva. To se naravno ovdje nije dogodilo. Drugo, Ramazan malo zbunjuje da u vreme tih njihovih velikih praznika, inače ne isključuje. Očigledno, ne radi se ovdje o nekim fanaticima, oni baš deluju kao plaćeni teror. Ne, oni deluju tako da više nisu ni u komadu. Ovom jednom fali uvo, o drugom fali ne znam šta, već šta se tu izdogađalo. Ali ovo što ste i vi rekli, mislim da je tu kombinacija mnogih stvari. Naravno, ovim se pokazalo, Putin je u kampanji neprekidno pričao o velikoj bezbednosti Rusije, da Rusija nije opterećena nekim, ne znam kakvim, ratom, o multinacionalnosti i multietničnosti u Rusiji. Jel? To je na neki način sa ovim događajem, ovim zločinom koji se desio, onako srušeno u momentu. Naravno, prisutan je strah, a sad će propaganda da poradi još dodatno na nečemu što je još gore od straha, a to je panika. Jo? I naravno na svim ovim konstrukcijama koje sada idu, oglašava se CNN, oglašavaju se mnoge međunarodne medijske kuće i prave raznorazne konstrukcije oko svega toga. Vidjet ćemo, ali ima logike da je Ukrajina učestvovala u tome. Kada pogledate reakciju Zelenskog, a ona govori da je on toliko uplašen i uznemiren i paničan da je to neverovatno, mislim, od čega se on brani. Na kraju krajeva, onoliko koliko sam ja video, ruska strana nijednog trenutka nije rekla da to je Ukrajina učinila. Ali odmah krenulo sa druge strane lavina raznoraznih njihovih komentara i napada. Sad, Medvedev, on je čovek u ovoj celoj situaciji zadužen za vrlo oštre i jasne poruke. Upotrebiće ono koja ne želi. I nije mu samo ova poruka bila takva, nego i prethodne poruke kojima je on direktno gađao. Tačno su oni podelili određene uloge. Meni je neverovatno da njihove ruske snage bezbednosti, po mom mišljenju, su odreagovali dosta sporo. U tom objektu 30 minuta pustiš ljude da pucaju, da kolju, da već šta su ova četvorica radili. I mislim da je interesantna cela logistika. Do čega će verovatno organi bezbednosti Rusije koji to istražuju sasvim sigurno doći. Logistika i u smislu pripreme svega toga, logistika i u smislu njihove odstupnice koju su napravili. Dosta naivno deluje Reno, Beli, bežanje prema granicama. I sad, iako su krenuli, a jesu krenuli na ukrajinsku granicu, ne mogu da verujem da su oni očekivali da će samo Ukrajinci da ih prihvate. Pre toga su morali da ih prihvate neki drugi na ruskoj strani, da li su sad to Ukrajinci ili drugi. Ali to je sve neka naša, ajde, moja analiza, ovako šta bi bilo kad bi bilo. Čisto rezonski na osnovu nekih iskustava koje imamo i ovdje na našem prostoru. Imamo razloga mi da se plašimo, jer
procentualno najviše pripadnika Islamske države je sa Kosova. U odnosu na prosječan broj stanovnika. Glavi stanovnika. Da, i ova isto informacija da je dosta veliki broj oficira iz Iraka i obrazovano ovde kod nas. I posle raspada oni su komandni kadar, boga mi, u Islamskoj državi, pa delimično možda i u Al-Kaidi, ali nema, ja mislim da mi nemamo razloga da se plašimo u odnosu na to. Naravno, treba da budemo vrlo, vrlo oprezni, jer je vreme takvo u svetu ili globalna situacija je takva da sve što se dogodi, ne daj Bože, i što je loše, zapravo i nije više iznenađenje. Jer se nalazimo u takvom ambijentu, takvoj atmosferi. Da će ovo imati uticaj koji će dodatno dovesti do eskaliranja situacije i Ukrajini, a Boga mi i šire, ja mislim da hoće. I da je to takođe opasnost, dodatna opasnost za globalnu pretnju mira u svetu. Kako su vam američki komentari? Biden je izrazio saučešće Putinu bez obzira na odnose koji su u ovom času. Što se tiče i medija i svih javnih ličnosti u Sjedinjenim državama, da, apsolutno se izražava žaljenje za izgubljenim životima i simpatije prema osobama koje su izgubile svoje voljene. Ono što je najveća tema diskusije u Sjedinjenim državama je zašto Ruska federacija nije odreagovala na upozorenje Sjedinjenih država. To upozorenje je izdato i na sajtu i britanske službe, to je britanske ambasade i ambasade Sjedinjenih država u Rusiji. I ono datira... Koliko original... dana je to ranije? To je zanimljiv detalj da je u suštini to bilo sad negde 6. i 7. mart. I onda su oni rekli da je, oni su upotrebili reč da je jasno i neizbežno da će doći do terorističkog napada. I tada su rekli svojim građanima da trebaju da se povuku sa javnih događaja, posebno sa koncerata. Ali je da je u okviru tog vremenskog perioda koji su oni tad objavili da će se desiti teroristički napad, nije se desio teroristički napad. Putin je reagovao na to izjavom da je to provokacija, da tome ne može da se veruje da oni hoće da unesu nemir među Rusima. Tako da je tu i ruska država, ruski vrh odreagovao kao da, eto, da to se neće desiti. To je, eto, tek tako neka prazna priča da na kraju dok ovoga da se desilo. Tako da je, mi ono što nažalost ne možemo da znamo je zaista kakva je ta poruka vlasti Sjedinjenih država bila, koliko je to bilo konkretno, koliko je to bilo detaljno. Što se tiče ove same organizacije, ona je izvršila više već napada na ruske cilje, u krajnjoj liniji na rusku ambasadu u Afganistanu. I Rusi imaju problem sa muslimanskom... Sad, kad bi mi okrenuli ovo, kad gledamo iz drugog ugla, recimo, sada kad pitate nekoga, mi bi rekli da smo mi izašli iz kolonijalnog sveta, da više nema kolonija, da je to negde. Ali posle, kako ti muslimani to gledaju? Rusija je poslednja kolonijalna sila na svetu. Jer Rusi sebe doživljavaju kao, da kažemo, evropski narod. Oni su se proširili na istok, zauzeli su neke države gde je, recimo, sad islamsko stanovništvo u većini i oni njih deluju, na njih gledaju kao stranu silu koja je okupirala njihove zemlje. Onda, recimo, Rusija u sebi sadrži najveću političku jedinicu, autonomno definisanu teritorijalnu Jakutiju. To je koja je neuporedivo veća nego misli da bi, kad bi je bila nezavisna država, da bi vjerojatno misli da bi bila peta najveća država na svetu. Tako da, što se tiče same Rusije, dosta etničkih zajednica, etničkih skupina se nada da će iskoristiti ovo što se dešava s Ukrajinom, da će Rusija dovoljno oslabiti, da oni mogu da... I plan Amerike da je Rusija prevelika, govorio je to i Bžežinski, i Madlen Olbrajt, da je treba podeliti na najmanje 4 zemlje, da to nacionalno rusko bogatstvo je nezasluženo, da je to opšte čovečansko bogatstvo i da svako ko to otme treba da bude kontrolor tog bogatstva, da to ne pripada Rusiji. Ali nepobitna je činjenica da imamo veliki broj naroda koji se nadaju da će ovo što se dešava u Ukrajini iskoristiti da ostvare svoju viševekovnu težnju za nezavisnošću od Rusije. I to je ono, kad se setimo, malo premotamo film unazad, ovo uopšte i nije najdrastičniji teroristički čin koji se desio. Setimo se deci u školi, u Besoslanu.
da je tad više od 300 ljudi pobilo. U pozorištu, bilo je dizanje u vazduh zgrada. I kad su ruske bezbednostne službe probale to da reše ubrizgavanjem gasa, pa je onda na kraju taj gas ubio i usmrtio i, nažalost, i neke civile. A kad se pogleda, ja ne bih previše dao značaja ovome koliko je trebalo, recimo, ruskim službama da odreaguju tih 20-30 minuta, jer kad pogledamo, recimo, 11. septembra, koliko je Amerikancima tada trebalo da se oni opasulje šta se dešava? Pa nisu digli ni protiv vazdušnu odbranu. Pustili su avione da lete po Manhattanu. Prosto da pikiraju u kole bliznakinje. To je nevjerovatno. Čak su je pojavile neke knjige da su to Amerikanci sami uradili. Čak se u nekim medijima, čak i u Beogradu pojavila priča, malo su Rusi uradili da bi izveli odmazdu nad Ukrajinu. Pa tad meni, recimo, ono što mi je... To piše i američka štampa, da su to Rusi sami radi. Pa iz tih spekulacija i teorije šta je tu sve moglo da bude je baš bilo puno, ali onoga što se ja sećam, što mi je ustalo onako urezano u pamćenju, kad je taj prvi avion pogodio zgradu, da je onda tad u američkim medijima i generalno u njihovim službama bio trenutak zbunjenosti da je bilo čekajte da li je ovo nezgoda, da li je nesreća, šta se desilo i da je onda tek apsolutno postalo jasno šta se desilo kad je drugi avion. I taj trenutak kada su oni u suštini shvatili, čekajte, stanite malo, pa mi od kada se završio hladni rat, mi praktično ne čuvamo naše nebo, jer smatramo da smo toliko jaki da niko ne može da nas izazove i da prosto nema potrebe za tim. I onda to kad se desilo, da oni nisu imali spremne lovce koji mogu da odreaguju dovoljno brzo. Tako da ni ovo što se tiče Rusa, da kažem, naravno, kad neko gleda i kad analizira mi posao ovako sa strane, jeli, kad kažemo, naravno, moglo je to bolje da se uradi i neuporedivo brže, ali prosto sad vi treba da odreagujete na nešto što niste očekivali i ja bih negde voleo da mi vidimo posle nekog određenog broja godina kad ti dokumenti postanu javni, da li je zaista postalo to upozorenje Sjedinjenih Država, poslato kome i šta je tačno sadržano. Ako je bilo pro forme... Pa, ako je bilo uopšteno upozorenje, onda to nije neko upozorenje na koje može da se odreaguje. A bilo je na desetine tih upozorenja, pa se ništa nije desilo. Pa, recimo, i u krajnjoj liniji što se tiče 11. septembra. I američka država i njihove službe su primale niz takvih obaveštenja u kojima desiće se teroristički čin. Imali smo već jedan pokušaj podmetanje bombe u Svetski trgovinski centar, tako da je ovo, da kažem, obaranje Svetskog trgovinskog centra uspeli su iz drugog pokušaja. Nije prvi pokušaj. Bila je direktna pretnja Bin Ladena. Pa, ne baš da će raditi avionima, nego da će raditi. Pa bila je bomba koju su probali preko podzemne železnice i isto kamione. Probali su da unesu bombu u Svetski trgovinski centar. Mislimo da je bilo u prvu zgradu i da je to nije baš prošlo kako treba. I ovo je da kažem, nismo stigli do treće sreće. Iz drugog puta su uspeli da unište Svetski trgovinski centar. I sad je tu opet, ovo je da kažem, pitanje da ljudi koji se bave tom problematikom, oni znaju koliko na dnevnom i godišnjem nivou prime takvih upozorenja i sad ja ne bi baš bio u koži onoga ko će to da snosi odgovornost zašto ovo nije odreagovano ovo. A ima još jedna stvar ovde, izvinjavam se, umešanost Britanaca. Oni su majstori za te operacije iz filma o James Bondu do života. Da naprave takve stvari gde na prvi pogled sve izgleda i svi idemo na jednu stranu, a zapravo iza toga se krije ko zna šta. I kad sam rekao da mislim da su Rusi sporo odreagovali, znam otprilike da ne može niko baš sve da planira, ali stvarno tri čoveka za takav objekat. Mislim da se razumemo. Ne kažem ja da je to obezbeđenje tog objekta bilo adekvatno. Daleko od toga, nego pričamo o onom trenutku kad je neko pozvao, pa dok su ruska policija i ostalo došli do Dragova. I pažnja im je potpuno otišla. Završili su izbore, super se završilo. I onda je otišlo ono razmišljenje ljudi kao da je dobro, sad mi to možemo. U suštini fokus... Opuštanje, potpuno. Ovo baš oko opuštanja što se tiče fokus ruskih službi je bio da se spreče onaj protest u 12 na dan izbora. Jer taj protest je bio zamišljen tako da se sve pristalice ruske opozicije okupe tačno u 12 i da stanu u red.
I imali su još čitav niz drugih akcija koji su planirali, a onda negde isto mislim da je njima bilo, ajde sad izvinjam se, stvarno ovo će da zvuči onako baš okrutno kad kažem. Njima je u suštini bilo mnogo bitnije da to spreče nego što im je bilo bitnije da spreče ovako nešto, jer ovo u suštini ne ugrožava vlast Putina na isti nivo, na istom nivou kao što bi ugrožavalo kad bi opozicija imala jasnu demonstraciju velike podrške u ruskom narodu. Tako da je tu opet i što se tiče tih nekih prioriteta njihovog i definitivno kad su uspeli da prođu izbore sa manjim brojem bacanja farbi u one kutije i tih manjih, relativno malim brojem incidenata. Ali evo, profesor, postoji jedna fascinacija zlom. Ovakvi tragični događaji menjaju istoriju. Onda se preduzimaju neke akcije, kao što je recimo posle 11. septembra krenuo rat protiv terorizma, rat u Afganistanu, rušenje Sadama Huseina, to je usledile su razne arapska proleća, rušenje raznih režima. I ovo može da bude iskorišćeno za neku planetarnu promenu, za neiscrtavanje novih karata. Pa moj pristup je da u analizi ovakvih događaja, a jednako i mogućih posljedica, kad se ovako nešto desi, treba krenuti od onoga što je evidentno. Ja tu vidim tri stvari koje su veoma važne za napomenuti kao evidentne stvari. Jedno je da je reč o terorističkom napadu. Ali nije dovoljno reći to je teroristički napad, nego to znači da će odgovor države da bude najoštriji mogući. I ne samo da će da bude najoštriji mogući, nego da će taj najoštriji odgovor da bude i opravdan. Čak i u očima onih koji možda Rusiju danas percipiraju kao protivničku ili neprijateljsku silu. To je jedna važna, ja mislim, determinanta od koje treba da se krene. Druga, pazite, ovakve nesreće, gde god da bi se dogodile, šta bi nužno izazvale kod sugrađana, sunarodnika? Nužno bi, koliko ja razumem istoriju, civilizacije, tumačenje ovakvih događanja i njihovu analizu, nužno će da izazove pojačano saosećanje kod svih drugih ljudi koji žive u Rusiji. To onda nužno znači da će da nastupi neka vrsta homogenizacije unutar same Rusije, a ta homogenizacija imaće političke posledice. Po ovome što ja vidim, Putin će učvrstiti ovu podršku koju je dobio i na izborima, ali će i Rusija kao sila osnažiti tom homogenizacijom svoju poziciju u ratu Ukrajini. To je druga stvar. Treća, koja je možda sa stanovišta svih nas koji smo van Rusije, van Ukrajine, evo u Srbiji, komentarišemo šta se dešava, možda i najvažnije. I od toga smo i krenuli. Tvojim jednim uputom na strah koji je vezan za politiku i tako dalje. Svi znamo da ovo što se dogodilo u Rusiji sigurno znači dalju eskalaciju konflikta u Ukrajini. I zato imamo ogromni broj i analitičara koji govori o tome kad će samo što nije izbio taj treći svetski rat. Kad smo evidentirali te tri stvari, ja ovako imam jedno polazište. Pošto sve deluje kao kataklizmički postavljeno, znaš, strašno. Ja mislim da i u tim najtežim okolnostima, možda i naročito u njima, uvek treba da pokušamo da preokrenemo stvar. Da vidimo da li je možda baš sada i baš zbog ovoga prilika da se pokrenu neke inicijative koje će da vode ka ipak smirivanju tla. Obaveštajni izvori kažu da su šefovi bezbednosti Rusije i Amerike već na stalnom zasjedanju negde u Americi, da ih niko ne može otkriti, kao što je bio u Turskoj. Čak i u Beogradu su bili tajni sastanci. Niko ne zna ni ko je razgovarao, ni o čemu. I Amerikanci, i Rusi, i Talibani, i ova vlast koja je odlazila u Kabulu. Ali ja u ovim okolnostima vidim čak i jedan dodatak u odnosu na ovo što ti kažeš. I budući da su ovdje autoriteti, evo, jedan autoritet koji dolazi iz sfere teorije politike, dvojica ljudi koji su autoriteti u politici bili, evo, nekadašnji predsjednik vlade, potpredsjednik vlade, evo nas dvojica,
Ali evo da provjerimo jednu tezu. Šta ja vidim kao mogućnost? Kao mogućnost vidim i to da u smislu mogućih inicijativa koje će dovode ka miru, baš u ovim okolnostima, potez na raspolaganju ima i srpska diplomatija. Iako je u redu da malo pojasnim, pa da možda provjerimo tu tezu. Meni se čini da je to nešto moguće. Evo zašto. Dve su determinante, ja mislim, ključne za analizu i ove moguće dobre pozicije Srbije. Jedna, Srbije, kada se tiče rata Ukrajine, i što se tiče Rusije, i što se tiče Ukrajine, kredibilni akter. I ako ima gdje da se razgovara, to je gdje da, ćeš... nije otišla ni ovamo. Da, pazite, to je jedna od rijetkih država na planeti koja je u dve i nešto više vremena, godina, koliko je prošlo, kad je počeo rat, sačuvala... I koja ne izdržava pritiske da se opredeli, da uvede sankcije Rusiji. Pazi, da... ima jednu kredibilnu poziciju kod dve, u dve strane koje su u međusobnom ratu. Kako je Srbija to sebi obezbedila? Naravno, nije podlela pritiske, ali ključno je što je odmah nakon početka rata, krajem februara 2022. godine, napisan jedan dokument. Taj čovjek koji je to, ja ne znam ko je to pisao, ali tog čovjeka sljedećeg godina Dan državnosti treba mu dati ono odlikovanje. Jer napisani su zaključci Nacionalnog savjeta za bezbednost u kojima pišu maestralne stvari. Što se tiče pozicije Srbija, Srbija se sve vreme striktno drži te pozicije. Šta tamo piše? Prvo, da će Srbija da poštuje teritorijalni integritet Srbije i da onaj Ukrajine. A i Srbije, a oni ne poštuju Srbije. Da, dolazimo i do Srbije, Kosovo i Metohije, da nema dio. Znači, da se štiti teritorijalni integritet i da onaj koji pokušava da naruši teritorijalni integritet Ukrajine pravi veliku grešku. Istovremeno, Srbija je saopštila da u kontekstu razgovora o tome da li uvoditi sankcije Rusiji ili ne, da će Srbija postupiti shodno svojim vitalnim političkim i ekonomskim interesima, a vitalni politički i ekonomski interes Srbije nije da uvodi sankcije Rusije. To, ovo, Rusije, to je toliko dobro formulisano, sadržinski, da ne govorim, ali važno je to i stil da se pogodi. I pazite, to je jedna pozicija koja je Srbiji obezbedila mogućnost da pravi ovu kredibilnu poziciju, a onda je za dve godine i nešto, Srbija, držeći se striktno tih principa, zaista sebi obezbedila tu kredibilnu poziciju. A to je jedan onaj element na osnovu kojeg Srbija možda ili srpska diplomatija može da ima ulogu. Neku, da vidimo kakvu. Drugi element. Srbija je sačuvala tu poziciju mosta ka jednima i ka drugima u smislu istoka i zapada. I kako mi to vidimo? Naprimjer, Srbija je vojno neutralna zemlja. Ali Srbija sve ovo vreme organizuje vojne vežbe i sa Rusijom, ali vojne vežbe sa NATO. To čini te mostove prohodnim. Onda, u smislu svakodnevnog života ljudi, evo ovdje smo soku, vidiš narod, još gleda, prati, sam analizira, vidiš, neko kaže da, neko kaže ne, ali u smislu svakodnevnog života ljudi, evo Air Srbija, na primjer, ima li redovnu avionsku liniju i dalje, i ka New Yorku, i ka Petrogradu, i ka Moskvi. Ima, u simboličkom smislu, to je ogromna mogućnost za srpsku diplomatiju. Plus, ja bih tu dodao još jednu stvar. Kultur... I Taker Carlson posle intervjua sa Putinom, kako je mogao da ide na zapad? Pa kuda je? Kako je mogao? Kuda je mogao? Air Srbija. Pa kako? Ali slušaj, samo još jednu stvar da dodam. Dobre, samo da ovi nišu bezreli Air Srbija. Slušaj, ima još jedna važna stvar. Neko može da kaže, pa nije toliko, ali ja mislim da jeste. Kulturne veze koje Srbija ima i sa Rusijom i Ukrajinom. Naprimjer, u sve tri države dominantno stanovništvo je pravoslavno. To u datim okolnostima, a računajući ovu kredibilnu poziciju Srbije kao međunarodnog aktera, može da bude veoma važno. I moj predlog je sljedeći. Budući da idemo u susret formiranju nove vlade Srbije koja će sve su prilike da traje 4 godine, da sa najautoritativnije adrese ovoj državi stigne jedna instrukcija novom ministru spoljnih poslova, bavi se ovim. Probaj da Srbija dobije jednu ulogu u iniciranju čega? Mirovnih pregovora između Rusije i Ukrajine koji će da spreči dalje stradanje ljudi i u jednoj i u drugoj državi. To je ja za mene možda jedna od važnijih tački za razmišljanje iz srpske perspektive. Beograd je nekad bio most između istoka i zapada, mezimče hladnog rata. Sjećamo se sad kad čitamo razne scenograme razgovora Tito,
Nixon ili Brežnjev. Oni uglavnom razgovaraju o svetskim pitanjima, Bliskom istoku. Nixon pita Tita da razgovara sa Brežnjevom oko nečega. Možemo mi ponovo, zahvaljujući toj neutralnoj poziciji, da odigramo neku sličnu ulogu, iako se taj svet prilično promenio. Apsolutno. Ja se slažem s tim da je Srbija u specifičnoj poziciji i da ona tu poziciju praktično može... Da ono što su je napadala, sedi na dve stolice, onaj Brian Hoici, se Srbiji isplatio. Umesto da, što kažu, trpi te kritike, ona treba da to pretvori u svoju jednu veliku prednost i da ona iz te pozicije kaže jednima i drugima, mi smo pravo mesto, a to se više puta, kao što ste pomenuli, i pokazalo da... Ali to ne treba da bude mesto tajnih pregovora. Mi treba da krenemo stvarno ofanzivnije i to je možda način da se promeni odnos nekih zemalja sveta prema nama. Amerikanci bi, kako su pragmatični, verovatno to odmah pretvorili u neku dobru, bolju procenu, jer oni drže do dobrih usluga, kao što znamo, a što se tiče Moskve, više bi nas cenila. Ne bi nas tretirala kao neko ko moli za tu pomoć u Savetu bezbednosti. Tako da ja mislim da mi treba da budemo ofanzivni u tom smislu i slažem se da naša diplomatija treba da bude na tom planu mnogo, mnogo ofanzivnija. Do sada nije to moglo. Nije moglo, smo mi zagušeni njihovim pritiskom, oni pokušavaju da reše ono što im je glavni interes, a to je rešavanje Kosova, pa onda Republike Srpske. Ali nekako bi to trebalo smoći snage i odamput napraviti jedan kopernikanski obrt i krenuti u tom smislu, kao što smo recimo skinuli jedan broj zemalja sa spiska, oni koje podržavaju nezavisnost Kosova, tako bi i u ovom. Ja sigurno mislim da bi se dobre namere umele ceniti skoro kao i rezultat. Ako ne bismo uspeli, a ono bi se bar cenilo to što pokušavamo da pomognemo jednima i drugima, a stalno pokušavajući jednima i drugima zadužujemo jedne i druge i ne možemo izgledati u očima ni jednih drugih, pa ni onih trećih kojih ima najviše, ne možemo izgledati pogrešni u toj akciji. Ja mislim da bi trebalo da je odista... Već ja sam o tome govorio isto tako pre, eto, zato što smo ista škola, pa valjda to i znamo, ali u principu, ja sam, kad je počelo to u Ukrajini, ja sam odmah rekao da je tu naša šansa, da ćemo biti napadnuti sa Zapada, pritisnuti da se ponašamo unisono kao i drugi. Moskva će možda biti malo to koliko mi gledamo, da im održimo neku vrstu popularnosti u našem narodu time i njihove i naše, jel da je obrnuto. Ali u svakom slučaju nije bilo lako to postići. Mislim da je sada trenutak da se napravi jedan, kažem to slobodno, kopernikanski obrt, da se izađe ofanzivno. Sam pokušaj ne može biti osuđen. Sam pokušaj ne može biti osuđen, a može doneti ponovo Srbiji u jednim nacijama jednu potpuno jednu svežu, novu koncepciju, zato što to u Ujedinjenim nacijama svakako može biti samo pozdravljeno. To je mesto gde se takve stvari redovno pozdravljaju. Pa naravno, to ne može uspeti ni odmah, ni iz prve, ali ako se na tome stalno radi, ako se tu stvore timovi, ako se stvori određena koncepcija i ako se insistira na ovome da smo i sa jednima i sa drugima dovoljno dobri, jer ja koliko vidim i ukrajinski i ruski ambasador sa nama imaju vrlo lepe relacije. Evo, opozicija je napala i ruskog i američkog ambasadora da su oni u tajnoj vezi i da zajedno učvršćuju režim Aleksandra Vučića u Srbiji. A ratuju u širom svetu. Znate šta, mislim, ta... Ja ne znam, ali to što opozicija non-stop govori o Vučiću i traži da ga skine s liste, to govori o osjećaju inferiornosti. Znate, mislim, sad hoće da sklone Vučićevo ime. Znate, mislim, oni pokazuju da, mislim da to ipak, pametan čovjek to ne bi radio, da vam kažem, da non-stop insistira, evo, samo mi smeta ovo ime, inače ću ja da pobedim. Pa nisam siguran da bi to tako baš išlo. I ne čudi me ovo što vi kažete, tu za mene novo, ali me ne čudi, ali u principu, sasvim je prirodno da i ruski i američki ambasador mogu da razgovaraju o ma čemu i da jedni i drugi konstatuju da im, recimo, neki režim odgovara svakome iz svojih razloga,
Svakome iz svojih razloga možda je odgovara režim u Beogradu. Zašto Amerikancima ne bi odgovarao režim u Beogradu u onoj meri u kojoj im odgovara? Naravno, ne odgovara im u slučaju da neće da im izađu u susret oko Kosova. Rusima pak odgovara u skladu sa njihovim interesima da se održava neka vrsta produženog prsta ruskog na Balkanu. To nije ruka, to je prst ruski. U tom smislu da postoje određene simpatije jednom narodu, određena vezanost, mada nije to tako idealna veza. Mi kad se setimo kako su Rusi otišli sa Kosova bez, da kažu, doviđenja, to je za narod na Kosovu, kad je reč o Srbima, bilo isto onoliko porazno i teško kao što je kod Albanaca izazvalo oduševljenje, ta njihov nagli odlazak. Naravno, to se može pravdati neskladom odnosa između NATO-a i Rusije. Ali oni su morali znati da će da svojim odlaskom baš onako ojade Srbe. I to je stvarno bio jedan veliki udarac psihološki za Srbe. Međutim, i dalje postoji ta vrsta simpatije prema Rusima. Mi to održavamo, vlast to mudro radi po meni. Ja mislim da postoje zemlje koje nam prebacuju da sedimo na više stolica. Ali mi možemo da sedimo na više stolica i umemo da sedimo na više stolica. I to je jedno umeće, jer politika je i art. Ona nije samo teorija ni praksa, ona je i veština u velikoj meri. Mi to možemo. Postoje mnoge zemlje koje ne mogu. Evo, ja ću vam sad i vi ćete nabrojati 50 zemalja koje ne mogu da sede na dve stolice. Moraju da sede na stolici zapada, prvo naši komšije. I da su celu istoriju sedeli na jednu stolicu. Ali pogledajte, Orban to ume da sedi u ovom trenutku dovoljno u Evropskoj uniji, a dovoljno štiti svoj ekonomski interes. I u Erdogan da vodi svoju samostalnu politiku. Erdogan isto stoji, bar na, ja mislim, na više stolica sedi nego na dve. Mi sedimo isto na nekoliko stolica zato što je naš interes. Reč je o granici. Mi smo na granici. Granica možda bude vrlo neprijatno mesto i uvek je neprijatno mesto. Mi svi znamo kad prelazimo granicu, se ne osjećamo baš prijatno. Uvek postoji neka mogućnost nekog iznenađenja, neke neprijatnosti. Ali granica može da bude i vrlo korisno mesto ako čovjek ume da o tome govori istorija šverca, recimo, uvek je vezana za granicu. Znači, kako ko ume da se ponaša na određenom mestu? Mi smo na granici i mi sada, slažem se da bi to moglo mnogo više da se koristi, ali dovoljno koristimo, opstajemo, plivamo kao jedan malobrojan narod i jedna mala, relativno mala država u evropskim i svetskim razmerama. U ovoj situaciji se održavamo, aktivni smo, ali još bi to moglo i još treba, i tu trebaju sveže snage. Apsolutno, mislim da je trenutna politika koju vodi ova država prava. Vidim svaku moguće priklanjanje jednoj strani i samo jednoj strani kao veliku eventualnu pogrešku. Svesni su toga i na istoku i na zapadu. Mi imamo to opravdanje da nećemo se priklonimo zapadu zbog bombardovanja. Znači, mislim, ovi ljudi što sede oko nas, niko ne bi bio srećan zbog toga. I onda to našoj politici, koliko god bi bilo s neke strane korisno, služi kao dobro opravdanje. Oni to razumeju. Oni ne insistiraju da mi... Oni bi voleli da uđemo mi u NATO, ali ne insistiraju na tome. Ja sam govorio u Harriman institutu pre bombardovanja, kad je reč o situaciji pre toga, nije mene poslala naša država, niti nikakve službe naše su poslale nešto slično. Mene je dijaspora naša iz Njujorka angažovala. Ja sam govorio na Kolumbiji, svake godine sam imao predavanja u februaru. Ja sam njih molio, to je 4,5 sata trajalo da nas ne bombarduju. Oni su imali određeni finansijski interes. Kao što i ovo finansijski interes, ovaj teroristički akt, će isto tako, kao što će Rusima poslužiti za intenziviranje akcija, tako će poslužiti i nekim finansijskim krugovima koji se bave proizvodnjom oružja. To će samo produžiti sukob. Moguće ti zaokreti. Ja mislim da je svaki trenutak dobar za sklapanje mira. Kao posle bacanja bombe na Hirošimu i Nagasaki, ali kada splasnu aktivnosti na frontu i kada se naprosto proceni da dalje ne može. Međutim, ono što mene plaši, jeste nesposobnost Evrope da kreira sopstvenu politiku kad je reč o ratu u Ukrajini i onda dolazi do konfuzije. Očigledno da u ovom trenutku imamo jak i sve vidljivi nemačko-francuski spor oko toga šta treba raditi u Ukrajini i to je ono što treba da plaši Srbiju i Balkan, jer ćemo se mi tu naći onda uvučeni.
Zato što postoji neka vrsta nervoze na jednoj strani, s druge strane škrgutanje zubima. Nemci to, ja sam njihov đak, i oni to trpe. Oni finansijski jako trpe, ali nemaju tu vrstu francuske eksplozivnosti, nestrpljivosti da to tako pokažu kao što je uradio Macron. Zato... Ko je najavio slanje francuskih trupa? Znate što se može dogoditi? Nekome odgovara trećem, a to je američka vojna industrija, da rat traje. Što rat traje više, gubi na vrednosti i evro, i Evropa, i Nemačka, ali neko zarađuje. To su najviše zarađuju Amerikanci, to je jasno. Ali oni uvek zarađuju od rata. Ništa tu nema specijalno. Od svake nesreće. Od svakog rata zarađuju. Međutim, Evropa trpi. I sad imamo situaciju da u Ukrajini, dokle god bude mogao Zelenski da šalje nove, sveže vojnike, on će slati. Ali doći će trenutak kada on neće moći da doturi 100.000 ljudi na front i tu će onda Rusi dobiti prednost. Kad oni dobiju prednost, tada će NATO morati da se odluči. Ili će posegnuti za mirom, kao nekim aktom dobre volje, a u stvari iznuđenim, ili će morati da uključi svoje kopnene trupe, što Amerikanci apsolutno nerado čine. U tom slučaju, ja se bojim da i Evropa i to slanje Francuza će se završiti situiranjem tih Francuza negde daleko od fronta, a da će u prvim redovima biti ljudi iz malih zemalja, kakvi idu uvek posle prvog onog spektakularnog poteza, kao recimo kada reče o Afganistanu, onda dolaze iz malih zemalja i oni će ići na taj front, ako se budu uopšte došli do toga. Neće ići Amerikanci u prvu liniju. Neće ići ni Francuzi. Da vam kažem, znači, pešadija ne ide. I u ostalom, poznato je kakvi su Rusi fanatični borci na tlu. Protiv Rusa su mogli samo jedna druga vrsta Rusa da krene u pešadijski rat, na kopneni rat. Znači, to su Ukrajinci, jedna vrsta, kažem, za nas gledano, Rusa. Kad je bio zahtev da se Ukrajinci predaju opkoljeni, oni su rekli, odgovorili su ruskim komandama, a Rusi se ne predaju. Pa, znate šta? Onda su se setili kad je trebalo da se predaju da su Rusi. Ali Nikola, kako gledaš, ti si poznavao u ključnim momentima Srbije i sadašnjeg američkog ambasadora Kristofera Hila i Bosan Harčenko je bio deo tog pregovaračkog procesa, kontakt grupe. Pitao sam Bosan Harčenka, pošto su oni dobri poznanici, da li se viđaju i razgovaraju. Kaže, ne. Od kako je ovo počelo, samo jedan drugom klimnemo glavom i prođemo. Je li moguće da tajno ruski i američki ambasador u sred ove kataklizme se dogovaraju oko vlasti u Srbiji? Prvo, velike sile imaju uvek kontakt. Meni su često govorili kritičari Miloševića zašto Milošević nije bolje istrgovao, a ja sam obično odgovarao da velika sila ne trguje s malima, nego trguje međusobno. Čak i kad su u sukobu. Tako da možda sad trguju sa Srbijom. Znači, ne znam, ne volim velike, znaš, da treba znati dosta detalja da bi o tome govorili, ali pošto jedni i drugi imaju interes ovde. Jedan i drugi vrlo lepo paze jedan na drugoga. I znate kako radi diplomatija? Lansira razne ideje. One treba da dođu do druge strane. Drugo, između strateške komandi Rusije i Amerike je stalni kontakt da ne bi neka slučajna greška izazvala neki veliki sukob. Tako da ja nemam dileme da su oni u kontaktu. Što se nas tiče, kad malo vratim na staru situaciju pre Tita, nama su Staljin i Čerčil obezbedili tretman pola-pola. U Jalti 50? Da, ba. 50-50. Tito je to mudro iskoristio i gradio tu poziciju. Mi od toga imamo jedan duboki nacionalni državni strateški kapital. Da još uvek sa velikim brojem zemalja mi razgovaramo vrlo blisko. Znate, to što ima 110 zemalja koje ne priznaju Kosovo, one, jedan veliki broj ima poštovanje prema nekadašnjoj Jugoslaviji i Srbiji kao sledbeniku te politike nezavisnosti. Mi smo
vrlo teško, znači sad nam nisu, sad nema Staljina i Čerčila, nisu nam oni namestili ovu poziciju. Mi smo se vrlo teško za ovu poziciju izborili i prvo što treba da radimo, to je da sve držimo za ruke. Znate, kaže stara poslovica, prijatelj možda ti bude daleko, ali neprijatelja mora držati za ruku. Da bi znao šta radi i da ti bude ruka uz ruku. Tako da, ajde da kažem, iskustvo iz Titovog vremena, on je imao izvanredne kontakte sa svima, ali oni su čuvali i ustašku organizaciju u Sred Nemačke, i albansku organizaciju, i vladu u egzilu. Sve je bilo spremno za dan posle, kad će to da aktiviraju. I kad su najbolje odnose imali s nama, te organizacije su postojale i, nažalost, one su mnogo doprinale raspadu Jugoslavije od tih istih prijatelja kad su se promenile okolnosti. Znači, ja mislim da mi treba pažljivo da negujemo ovu politiku. Da nikako ne možemo da je raubujemo zato što velike sile nisu deca i ne trpe to. Ali pokazalo se da niko neće da preseče balkansku vezu. Jer ako bilo ko preseče balkansku vezu, ona i drugi profitira. Znači, jedno je ovde kada Amerikanci gledaju i vide Rusiju, ali oni sada sve više vide Kinu. I njihov interes je toliko veliki da bi, oni znaju da bi bilo kakav ekstremni pritisak na Srbiju i radikalizacija odnosa sa Srbijom samo pojačala je uticaj Kine i Rusije na ovom prostoru. Jer mi se nekom moramo obratiti. Tako da je ova situacija... Kristofer Hil, kad je polazio u Beograd na saslušanju u Senatskom komitetu za spoljne poslove, on je rekao, ponudit ćemo Srbiji nešto što nisu mogli da je ponude ni Rusija ni Kina. I ta šaga repa nikako da stigne. Znaš, Amerika je mnogo velika i njihova spoljna politika je veoma razuđena. Znaš, mi smo mala država, pa jedna izjava odražava sve odnose u našoj državi. A tamo postoje različite strukture. Ja mislim da je Hill to iskreno mislio. Ali od Hilla pa do izvršavanja politike, mi imamo jednu situaciju lepih reči i teških udaraca. Znači, mi imamo lepe reči, kao i Hill ovde izgovara, o ekonomskoj saradnji, sve to, a s druge strane, evo sad je Kosovska skupština postala član skupštine NATO-a. Ili im naružavaju vojsku, što je, šta ćete drugo nego direktne nepretestijane. Iako je Kurti zvanično pod sankcije. Tako da, nema lakog rešenja i sve ove svi ovi događaji koji se sada događaju, znate, kao ovaj događaj u Moskvi, velika sila najviše mrzi da ispadne nemoćna. Znači, to je, znate, kad je pao tamo one kule, Amerika se razbesnela i napala neki Afganistan sa, ne znam, iz silne objašnjenja, sad ćemo, ubili su Sadama, Bin Ladena, ne znam, sve to kao sad će svet biti bolji. E, treba se čuvati tog gneva velikih sila i sad se treba primiriti, odigrati dobro sljedeću fazu i u svemu tome ne odstupiti kod vitalnog interesa koji je kosovski. Jer odstupanje od vitalnog interesa velika sila ne prašta. Ali, Nikola, čim tu nešto popustiš, on ti Nikola, postoji nove zahtjeve. Nikola, mi smo obeležili juče 25 godina od početka NATO bombardovanja. Ovde su svi naši zvaničnici iz tog doba juče se sećali tih događaja, ali pojavili su se u Americi i Wesley Clark i James O'Brien i svi koji su živi su govorili i oni su samo ponavljali da je to preduzeto iz nužde da bi se sprečila humanitarna katastrofa. Sećamo se onih vremena kad su govorili da se ne ponovi Bosna, da se ne ponovi Srebrenica. Ovo bi samo rekao, izdvojio bi Clarka iz ovoga šta su rekli. Video si šta je govorio. Video sam šta je rekao. Znači, Clark je rekao, između ostalog... I pričao je o razgovoru s Miloševićem. Da, da, to je to samo iz humanitarnih potreba, a ja vam mogu reći moju hašku presudu koja kaže da su se napadi na civile, pa i zločine protiv civile, desili od 25. marta. Od početka NATO-a. A ne pre. Posle, da.
Znači, ne pre, prema tome bombardovanje nije sprečilo ništa. Drugo, moja Haška presuda kaže da Jugoslavija nije kriva za propast pregovora o Rambujevu, što je bio takođe ultimatum. Tako da, znači, ja ne sporim zločine i odgovorno za njih i nikada od toga nisam bežao, ali to zašto je rat počeo? U Hagu je ostalo da visi u vazduhu, jer ako nije Rambuje i ako nema zločina, onda ostaje ovo što nam Clark sad kaže, mi nismo znali, tako kaže, nismo znali da će svi Srbi napustiti Kosovo. Čuj, napustiti. To je formulacija ista kao u Krajini. Hrvati su... Da su iz Osvete, po nagovoru Miloševića napustili. A Srbi su napustili. Znači, kao i sad ovde isto. Znači, Srbi su, po Bogu, napustili Kosovo. I još kaže, a mi o tome nismo, mi to nikad nismo bili zato, a ja imam materijalni dokaz. Znači, Clark nam kaže, posle sastanka Milošević, Atisari, Černomirdin, kad je već dogovorena rezolucija, pa počinje priča o Kumanovskom sporazumu, on kaže, evo, vi se povucite do 12. marta, a mi ćemo doći kasnije, jer imamo problema sa skupljanjem vojske. Pitam, šta hoćeš da napraviš? Vakum bezbednostni, da se sjuri ove kaj, da rastera nam stanovništvo. 4 dana, 4 noći smo mi pregovarali, a bombardovanje trajalo, da bi se ubacila reč da će naše povlačenje biti sinhronizovano iz zone u zonu sa ulaskom KFOR-a. Oni su se opirali i na kraju su rekli, ma dobro, mi smo to dobili, a oni su dozvolili progon sad u svom prisustvu. Isto su to dozvolili 2004. Tako da im to nije bila namera, to gospodin Clark nek priča nekom. Drugo mi kaže, mi nismo bili za kosovsku nezavisnost. Daj, čovječe. Daj, čovječe, stvarno. Toga potpuno dezavuiše, jer... Znate, mi obično reagujemo, to je glupost. Ne, to nije glupost, to je osionost. Ja ne moram uopšte da uvažim to što ti misliš. Meni, recimo šta bi mene najviše zanimalo iz cele te priče, malo vratimo film nazad, Dayton. I ona čuvena priča o predlogu za rešavanje Kosova koji su tada pokušali da predlože Miloševiću i da je on reagovao gužvanjem papira i, ajde da ne spominjemo koga je gađao, tada navodno. I mene ono što najviše zanima je u stvari da li znate šta je pisalo u tom dokumentu, jer sva ona priča od Clarka i svih ostalih Amerikanaca koje sam čuo je da je jasno da oni nisu bili za nezavisnost Kosova, jer taj predlog koji je predložen 1995. Miloševiću nije podrazumevao nezavisnost Kosova. I da je onda, da kažem, posledica klizanje na više na albansku stranu bilo apsolutno odbijanje naše strane da se uđe. Pa ako može bilo šta o tome da se... Pa mogu da vam kažem, prvo, Amerikanci su na Kosovu iz strateških razloga, a ne iz odnosa ni prema Albancima, ni prema Albance, nama. Znači, i ti strateški razlozi su bili pre Dejton. U Dejtonu je Miloševiću ponuđeno, kad je stigao u Dejton, hajde da rešimo Kosovo. Kako da rešimo? Pa, evo, po Dejtonu se naše poslednje snage iz Hrvatske povlače iz istočne Slavonije 96. Znači, 25. Dejton, 96. se povlače. A po tom predlogu, 97. treba da se povuku naše snage s Kosova. I sad nije nezavisnost, nego način kako da se dođe do nezavisnosti. Znači, svi američki zahtevi od tada do danas, od Miloševića preko svih predsednika do Vučića, su priznaje nezavisnost Kosova, direktno ili indirektno. Povuci vojsku i policiju s Kosova, pa će oni sami proglasiti nezavisnost. Znači, nije bio predlog da se Kosovo reši tako da ono ostane u Srbiji. Čak taj pokušaj koji je ovde Hill radio s nama u proleće 98. je u stvari na američkom stolu bio meren zajedno sa forsiranjem rasta OVK. Da li mirovni sporazum ili rasta OVK? Mirovni sporazum je izgubio jer je mirovni sporazum bio s Rugovom. A Rugova nije hteo rat odmah, on je hteo nezavisno Kosovo. A OVK je hteo rat odmah i on je dobio prednost tači u odnosu na rat. Znači, ne u odnosu na neku politiku. I kad ono Holbrook sedne u onom selu i dovede onaj Kalašnikov, to je opredeljenje za Kalašnikov. I pored njega sedi i Kristofer Hill.
i rat traje, jeli to sad sve traje i danas. I u svim pregovorima, kakvi god bili, albanska strana gleda u Amerikanca, pošto ne gleda u nas. Kogod sedu na srpskoj strani. Jedini autoritet su ima Amerikanci. Jer oni su im obećali državu i oni od njih traže da ispunaju. Ali, Nikola, kad je Kosovo proglasilo nezavisnost, zvaničnici su saopštili da je Srbija svojim kršenjem međunarodnog prava i terorom nad Albancima izgubila moralno pravo da Kosovo ostane u Srbiji. Dobro pitanje. Znači, to je politička izjava. Države niti nastaju, niti se gube na osnovu političke izjave. Znači, one mogu da nastanu i da se priznaju u Savetu bezbednosti, postoji jasna procedura. To je američka politička cover-up, što kažu Amerikanci, da se pokrije ta priča. Inače, nemojte sa moralom. Znači, kakvo je moralno pravo Nemačke da upravlja Evropom posle svega, ako bi tako razgovarali? Znači... Ali ako je neko preživeo humanitarnu katastrofu, to je srpski narod. U Krajini 1991. su prvo isterali 250.000 Srba iz gradova, pa 250.000 iz Krajine, pa 150.000 Srba iz Sarajeva, pa onda 250.000 sa Kosova. Jedini narod koji je preživio i genocid i humanitarnu katastrofu je srpski, a on je bombardovan zbog humanitarne katastrofe nekog drugog. A dobro, to ti je bio ceo scenarij od početka. Jer šta ja zna, 1991. godine smo još mi vodili rasprave da rešimo Kosovo. Da država uvede potpunu kontrolu na prostoru Kosova i Metohije. Nažalost, tad smo već videli prve pretnje od američke strane. Ne, pretnje je NATO bombardovanje su počele 90. na 91. To je rekao Vladislav Jovanović. 91. 91. Ja znam tačno šta se događalo. Niko ne govori danas, znaš, da je tokom 98. godine ubijeno negde oko 150 policajaca i oko 50 vojnika na prostoru Kosova i Metohije. Naše države. Da li je to tolerisao Izrael u Gazi? Sa Hamasom, koji je isto teroristička organizacija. Da li se tamo događa humanitarna katastrofa? Da li su naše oružane snage, tada vojska i policija, imala je takav pristup kakav imaju izraelske oružane snage na prostoru Gaze i svega ovoga što se događa? Naravno, Izrael ima jači marketing u odnosu na nas. Mi smo u svim ovim događajima loše prošli, sam si nabrojio i Hrvatsku i Bosnu i tako dalje. Međutim, ovo sada što se događa, ja sam saglasan da Srbija ima dobru poziciju po pitanju Rusije i Amerike kad je Ukrajina u pitanju. Ali mi tu poziciju imamo zato što znamo da smo prošli sličan model. I kako smo ga mi prošli, mi imamo taj rezultat sada kakav imamo, trenutno stanje. Sličan model, slično pakovanje. Ukrajinci su imali to od 2014. pa mirovne sporazume, Minsk 1, Minsk 2. Sporazumi su tu da se nikada ne sprovedu. I to je otvoreno. Da se jedna strana u ovom slučaju našem, to smo bili mi, stalno pritiska da sprovodi elemente sporazuma, a da se drugoj strani dozvoljava da ne sprovodi ništa. Kao što se i događalo. I kad god smo imali na prostoru Kosova i Metohije situaciju da Albanci treba nešto da sprovedu, oni nisu to sproveli i dogodila se incidentna situacija. Tako se to dogodilo i 2004. godine, gde su nas uhvatili u raskoraku. Jedna vlada odlazi, druga vlada dolazi. Bili su standardi pre statusa, pa se dogodio pogrom 2004. gde sad ima teorija šta smo uradili i šta nismo uradili. A šta smo mogli da uradimo? A šta smo mi mogli da uradimo posle Banjske? Šta smo mogli da uradimo? Bilo je razmišljenje da se uđe sa jedinicama. Tri jedinice smo imali spremne sa pomanje od 1000 ljudi iz nekoliko pravaca, Raška, Bujanovac i Medveđa. Ali nije doneta takva odluka. I sad iz ove perspektive mislim da je možda dobro što nije doneta takva odluka. Ali svo vreme su oni nas mleli. Ovo što ste vi pitali u Rambujevu, njihova ponuda se ponovo pojavila tamo 2005. godine. U smislu priče koja je interesantna, više od autonomije, manje od republike. Da.
Ali to je koliko je meni... Ali to je samo jedna faza. To je napisao Vuk Drašković. On je rekao da je to njegov... To je prepisano, jer tamo Sloba je bio 10. dan, 15. dan u Ramujevu, kada su mu to gurnuli i dovukli Rugovu, tamo ga smestili, jel tako, i pokušali da u paketu određene stvari rešavaju. Nije to bilo lako, ali svo vreme vi imate sa suprotne strane pregovarača, prvo to je sila, Amerikance, i vidite da su oni neiskreni u celom tom pristupu. A i Nebojša, kako ste vi ovde u Beogradu primili ono kad Voren Kristofer na Miloševiće prazan papir, kaže napišite šta tražite od nas, mi ćemo to da uradimo, on kaže... Vi to ništa ne razumete. Vi u svakom momentu vi morate uraditi ono što mi je vas očekati. Što je Evropa u tom trenutku, tada, bila slobodnija ili samostalnija nego što je danas? To nije tačno. Ništa nije bila samostalnija u odnosu na američki uticaj. Nego je to pokrivač i pokrivalica, kao i danas što se radi, u smislu da su to ubrzano uradili Nemci, priznajući Sloveniju, pa onda ubrzano Hrvatsku. Zapravo to je sve koordinirano i rađeno od strane Vašingtona. Koliko smo se mi tu snašli, koliko nismo, koliko smo mogli neke stvari da izbegnemo. Rambuje, ko bi mogao da potpiše Rambuje? I od pozicije i od pozicije. I tadašnje i sadašnje. Ko? Ko bi to smeo da potpiše? Prema tome... To je kao kad vam ja dam zahtev koji je toliko visoko, namerno ga tako podignem, tu lestvicu, da naravno vi ne možete... Čak i Mladen Obrajt je govorio da je lestvica bila podignuta tako da ni jedna zemlja to ne popiše. A onda nakon toga napravite konstrukciju Račka, gde se opet mi ne snalazimo. Mi smo i u nekim prošlim vremenima imali taj pristup iskrenosti, podrazumeva se da... Ako dogovaramo nešto, da to i uradimo. I onda bivamo prevareni. Rekao sam vam, 17. mart 2004. standardi pre statusa, iskonstruisano sve sa tri albanska dečaka, sve napravljeno što je napravljeno, da bi odmah nakon toga Rugova dao izjavu. Pa naravno, to se desilo zato što mi ne znamo šta je naš status. Zato što mi još nismo dobili nezavisnost. I odmah nakon toga ide američka promena koja kaže standardi i status. I odmah nakon toga ide ubrzanje. Umeće se obično neka zemlja srednje snage. Tu se umetnula Austrija kao predigra za konstrukciju koja treba se napravi za sljedeći korak, a to je Brisel. A to je i Saveta bezbednosti, prebacivanje određenih nadležnosti. Opet s naše strane vrlo trapavo i nespretno urađeno u Brisel. Gde u Briselu nisi imao nijednog saveznika. Ti u Savetu bezbednosti u Ujedinjenim nacijama imaš dva. Tako da naša pozicija sada je opet priklještena. Mi smo priklješteni. Mi treba da vodimo računa o statusu Kosova i Metohije. Treba da vodimo računa o našem teritorijalnom integritetu i suverenitetu. Za sad se dosta dobro nosimo sa tim problemima. Ne znam koliko u takvoj situaciji imamo prostora da mi budemo ti koji objedinjujemo Amerikance i Ruse na dogovor. Jer ja mislim, generalno nisam čovek koji priziva ni Treći svetski rat, niti bilo šta, ali ja mislim da će ovaj ceo galimatijas koji se događa u svetu, a ogromna su globalna pomeranja, ogromna, fundamentalna, dovesti do toga posle izvesnog vremena da mora se sedne za sto i da se podele teritorije. Da li će naša teritorija biti na granici? Da li će Gvozdena Zavisa pasti ovamo? Nisam siguran. Da li je Jalta ili ne znam gde, ali da li ćemo mi kao teritorija biti na granici? Da ćemo biti na zapadu ili na istom? Šta isto, po mom mišljenju, eto nešto sam se bavio Kosovom i znam kad smo ušli na prostor Kosova i Metohije, da smo zatekli Srpsku nacionalnu zajednicu potpuno u rasulu. I sve institucije srpske potpuno u rasulu. I sve smo to uspeli da vratimo. Toliko brzo da su se oni čudili i onda su nam napravili 17. mart 2004. I sad još jedna stvar. Taj odlazak ljudi, Srba, sa prostora Kosova i Metohije, koji ovaj Veseli Clark, ja ga zovem Veseli Clark, vrlo bezobrazni u njegovim komentarima, ovako komentariše, to je
nešto što mene dovodi do razmišljenja da jednu stvar koju smo pogrešno potpuno uradili, a to je što smo one tužbe protiv svih njih povukli. Da. One su trebale da stoje, pa kad tad. Pa što se tiče tih tužbe... Iz prostog razloga što vi imate da Amerikanci, evo taj Clark, on je radio svoj vojni deo. Posle vojnog deo, on dolazi na ekonomski deo. Oni dovode kompanije. Del, onaj njihov ambasador, je doveo kompanije koje su pravile puteve. Taj autoput koji oni zovu Rugova. Po Rugovi ga zovu, to je veza Kosova i njihove matice Albanije. Pa šta to sugeriše? I taj put je koštao 50 miliona evra više nego što treba, pa su uhapsili ministra. Ali to su ubedili. Eto, vi ovde, Albanci i Kosovski, morate se povežete sa vašom maticom u Albaniji. Pa su im tako uzeli negde 800 miliona evra. Pa su onda krenuli da prave put Skoplje-Priština. To je biznis. Šta je radila pokojna Madeleine Albright? Isto ušla u biznis. Telekomunikacije. Šta je Clark probao, pa mu je propalo? Rudnike. Sve zalihe lignita da sa nemačkim, sa kanadskom kompanijom uzme, ali ne za onaj standardni pristup. To je pristup Hitlerove Nemačke, da iz uglja praviš gorivo. Pa je došlo do rušenja, uzbudili su se druge firme, moćne. Šta hoću kažem? Oni prave biznis od toga. I rat u Ukrajini će stajati u odnosu koliko američka vojna industrija, ovo što ste vi rekli, bude videla svoje interese i profite, što je i na nama rađeno ovde. Znači, nemam ništa protiv da se sedne, ako možemo da uhvatimo ovu poziciju, ali moramo voditi računa o stvarima. Ja, na primjer, nisam bio zagovornik da gospodin Hill može više da se vrati u Srbiju. On je trebao bude, to je moje mišljenje, što je sad država uradila ovako, razumem i nemam ništa protiv, ali hoću da ga kažem. Zato što je on Šaja tu mnogo nežan. Mnogo nežan, verovatno što je bio tamo gde je bio. Taj je mnogo nesreće napravio. Gospodin Hill je mnogo, zajedno sa pokojnim Holbrookom. Mnogo nesreće je napravljeno ovde. U redu, oni su sila i sve, ali naši građani i generacije koje dolaze moraju da znaju određenu istinu. Ja nisam video u našim udžbenicima da je ta istina postavljena, a to sad vi, profesori, treba da radite. Da je ta istina postavljena onako kako treba, da treba osuditi i našu stranu. I našu stranu koja je pravila gluposti i odvratne greške. Zašto? Jer ove mlade generacije treba da dobiju dobru podlogu i dobru osnovu da znaju. Mi pričamo o slobodi. Ok, svi smo za slobodu. Ali nema slobode bez svoje države. To Srbi malo zaboravljaju. Mi smo slobodarski narod, slobodstvo, ali nemaš ti slobodu ako nemaš svoju državu. Ako ne možeš da zaštitiš tu svoju državu. I tu smo se isto mnogo sporili i naravno na čemu će se isto raditi. Radit će se na političkoj destabilizaciji Srbije. Kroz stranačije i kroz sve ostale stvari. Znači ono što je nekako ružno, mi smo bili politički neistomišljenici, znaš, Ajinović i sa njim čak, i sa SNS-om, i sa Srpskom radikalnom strankom. Ali znate šta, ušli smo u vreme kad ti pomeneš Vučića kao da si opoziciji povukao crvenu maramu. To ne može. To nije politički ni smišljeno, niti logički dobar pristup. Sada što se tiče Hila, razumem zašto bi neko rekao da nije baš previše prihvatljivo za nas da on bude ambasador ovde, ali Hilu je ovo u stvari bila utešna nagrada. On je u nekom podeli funkcije. Ne, on je u nekoj podeli funkcija trebao da bude više, pa je ispao zbog ključa po rasi, po polu i tako dalje. I onda je, da kažem, došao ovde. On bi inače bio predviđen za poziciju gde bi bio mnogo uticajniji nego što je trenutno. Ali meni je jedino što bi voleo malo bolje da se definiše u smislu ove naše priče o tome granica, gde je, da li ćemo mi da budemo na granici ili ne. Pa mi nismo na granici. Mi smo unutar. Znači, ta neka priča, to je otprilike da kažemo, možda Turci mogu da pričaju negde, da li su oni negde na granici, pa onda oni... Turska je, enklave su granice. Turska je preuzela neku funkciju, da kažemo, tog posredovanja između Ukrajine, Rusije i Zapada. Mi bi trebalo da slažemo se, trebalo bi više da se angažujemo oko toga, ali mi, recimo, ne bi trebali da postavljamo priču, pa mi nismo sa vama, vi ste nas bombardovali. Ne, mi, što se tiče naše države, imamo, bar zvanično,
definisano, mi idemo ka Evropskoj uniji, ali naša definicija treba da bude sledeće. Ne, mi nismo neopredeljeni, mi smo za Evropsku uniju, ali znate kako, sad zbog reforme Evropske unije, zašto ste vi zaustavili proces širenja, vi nas ne možete da primite i nije sad pitanje našeg izbora. Mi ne možemo da kažemo Evropskoj uniji, vi nas morate da primite, nego vi ste ti koji trebaju nas da prime, a vi to nećete u ovom trenutku. Niti stavljate jasno definisano kada to može, a jasno je da se taj trenutak prijema Srbije ili bilo koje druge zemlje ovde od naših susednih zemalja neće desiti dok Evropska unija ne reši svoje interne probleme. I sad je tu opet ovo pitanje marketinga. Jer mi ako to postavljamo u smislu kao, e, pa vi ste nas bombardovali, pa sad mi nećemo sa vama, pa mi malo više simpatičemo Rusi zbog toga. Ne, mi smo jasno definisali, mi smo za Evropsku uniju, mi smo tu, mi hoćemo da budemo deo te Evropske unije, ali zbog vaših unutrašnjih problema, vi niste trenutno u mogućnosti da nas primite i mi moramo da sarađujemo sa svima, jer mi ne znamo ni da ćemo ikada biti primljeni. Ja nisam za pristup tog marketinga, sad oni su nas bombardovali, pa mi... Kad je naš problem bio u pitanju, kad smo se raspadali, niko se tu nije proslavio. Nije. Ni Rusi, ni Amerikanci. I toga mi moramo isto tako da budemo svesni i da budemo pragmatični. Ja gledam Putinovu izjavu u ovom filmu sinoć. Čovjek je tri puta ponovio nacionalni interes Rusije. Nacionalni interes Rusije. I mi imamo određeni naš nacionalni interes. Jesmo mali i tako dalje. Međutim, ono što meni isto izgleda onako... zabrinjavajuće, to je da Amerikanci koji prave Albancima vojsku dole, dodatno ih i naoružavaju, nisu počeli da bivaju svesni da se taj problem sa Srbijom oko priznanja Kosova i Metohije nikada neće rešiti, nikada neće priznati i da tu neće biti elementi diplomatije, nego će opet probati siledžijski da igraju. Ali mi puno vremena potrošimo i na Ukrajinu, i na Srbiju, i na Rusiju. Vi nam recite šta se događa u Americi. Tek njih sad čeka zabava. I u Evropskoj uniji isto zabava. Evropska unija, ja sam za Evropsku uniju. Bio sam i proglašen za najevropljanina 2001. godine čak. I potpuno sam otvoren za Evropsku uniju. Ali ovo, kako oni rade? Ja se pitam šta je Evropska unija? Je li to kolonijalna grupacija zemalja Amerike na kontinentu Evrope? Gde to? Mi idemo ka Evropskoj uniji. Ide li Evropska unija ka nama? I kako to ona ide ka nama? Kako ide ka nama? Time što će da nam kaže, odreknite se Kosova, pa ćemo da vidimo. Šta ćemo da vidite? Mi opet... Evo, možda je na ovom primjeru to lakše objasniti, pošto nekad kad čovjek treba samog sebe da gleda, to nekako ide malo teže. Ali recimo da gledamo marketing koji Putin radi ili Rusija. Sad Rusija je veća sila, mnogo veće kapacitete, ima RT, ima sve ostalo. I sad ovaj intervju sa Takerom koji je dugo pripremljen. Tu je jedan od ogromnih problema što Putin i Rusi to uopšte nisu znali da iskoriste kako treba. Jer u tom nekom obraćanju, ono što stalno pričam, gde je Kurti, na primer, bolje funkcioniše nego većina naših predstavnika, što on zna da postoji priča oko ljudskih prava, da govori nekim, da kažem, zapadnim jezikom. A recimo sad Putin, čovjek koji je, opet tu možemo da napravimo paralelu naš narod i ono šta se dešava Rusima, recimo jedna od prvih stvari koje su uradili posle ove narandžaste revolucije u Ukrajini, Ukrajinci su bilo prva, najveći prioritet Ukrajine je tad bio, daj da mi izglasamo zakon kojim ćemo mi da umanjimo upotrebu ruskog jezika. Sad vi imate situaciju u kojoj država ne funkcioniše, u kojoj je haos i vi prvo što čime se bavite, ajmo mi zakon da ograničujemo ruski. Oni su išli bukvalno do te mere da su zabranili, recimo da vi ako se radite kao firma, imate neki prodajni servis, nalazite se čak i u delu gde su oni koji govore ruski 95% više stanovništva, ako se javite na telefonu, govorite na ruskom, dobijete kaznu. Zabrana uvoza knjiga na ruskom, zabrana puštanje ruskih pesama u sredstvima javnih prevoza itd. Znači, Putin je imao toliko stvari koji, kad se kaže jasno i nedvosmisleno bilo kome na zapadu, apsolutno je jasno, čekaj, to ne može, to nije u redu, to je kršenje ljudskih prava. I sad on, umjesto da uzme to da iskoristi, gde je nedvosmisleno, isto kao ovaj sad čin koji se desio, znači, apsolutno niko u Americi neće da podrži ubijanje civila na koncertu. Niko u Americi neće da podrži zabranu ukidanja ruskog jezika u Ukrajini. I sad, umjesto da iskoristi priliku da govori šta se radi Rusima u Baltičkim zemljama. Ne, Putin uzme priča gde su bile granice u 16. veku. Izvinite, ima samo jedan problem tu.
Hoće li to da puste američki mediji? Hoće. Pa nisam nešto vidio da su pustili. Što se tiče Takera, Taker je imao neverovatnu gledanost što se tiče tog intervjua. I on je mogao da iskoristi tada da uradi to, međutim Putin to nije uradio. Putin je govorio jezikom koji je više izazivao odbojnost i napravio je, da kažem, veću štetu za Ruse nego što je napravio. On je u suštini jezik kojim se obraćao, on je praktično se obraćao domaćoj publici i onome ko je već više skon. Pa Rusi će za njega glasati, neće glasati. Ali ovdje je bila poenta, opet ni Rusi, da je on se zalagao za prava Rusa u Ukrajini i u krajnjoj liniji da je to predstavljao kao problem i Rusi mu to ne bi zamjerili. I to bi bilo popularno i kod Rusa, bilo bi popularno i na Zapad. Isto tako kad mi pričamo o onome šta se dešava na Kosovu, mi isto malo to loše radimo u smislu postavljanja priče na polje ljudskih prava, gde su ljudska prava, kako to izgleda i one neke lične priče. Što se tiče samih Amerikanaca, isto recimo jedna od naših iluzija koje sam siguran da imamo je iluzija da oni nešto znaju o nama. E sad recimo da evo ovako da kažem, to su oni mali sitni detalji gde se to najlakše može vidjeti. U Dejtonu ima mali muzej koji je posvećen ovom dejtonskim pregovorima Bosni, miru u Bosni. I sad kad dođete u taj muzej, prva stvar koja jeste je predstavljanje SFRJ. Kako je SFRJ bila? Prva rečenica. Socijalistička federativna republika Jugoslavija je država koja se sastojala od 7 republika. Sedam republika. I sad da vam ne govorim kako ide dalje taj niz činjenica koje su na nivou, da kažem, nekog deteta iz osnovne, ma nije srednja škola, osnovna škola. Treba da znaš koliko republika ima država, koliko ima. I tada sam probao da razgovaram ošte sa kustosom muzeja i sa ostalim da vidim. I sad krene priča, pa ne, znate kako da ovu našu postavku su proverili najeminentniji stručnjaci za Balkan koji postoje u Sjedinjenim državama. Moja reakcija je na to bilo, pa znate kako je, meni je to teško da verujem, jer ili oni nisu stručnjaci, ili njih nije baš bilo briga za vaš muzej, pa oni uopšte nisu ni pogledali šta ste napisali. I ovaj stvarno posek, pošto sam onako i bio jedan iz Austrije, isto koji sa njima radio, ajde mi to da uzmemo da pogledamo i bolje da ne znate ko je stavio svoj potpis na taj njihov tekst. I sad vi vidite da su i neke osobe koje su bile prilično uključene u sve to, imaju nedostatak koji ne znaju osnovne činjenice u nama. Da li ne znaju ili ne žele da znaju? Pa ne. Oni prilagođavaju današnjoj situaciji 7 država na Ukrajinama i Jugoslaviji. To je kao što sam njima probao da kažem. Sad zamislite, vi dođete u Beograd ili bilo gde u Evropi i uđete u muzej i krenemo u Sjedinjenim državama i tamo imate mapu Sjedinjenih država i prvo se kaže Sjedinjene države imaju 51 državu. I šta bi vi mislili o tom stručnjaku u Sjedinjenim državama koji vama ne znam koliko država Sjedinjene američke države imaju? Mislili bi da je pridružio Kosovo. Da vam pomognem. Da je dodao Kosovo, to bi mislili. Ne radi se. Ne, Kosovo je 51. Ja bih volao da je Srbija 51. američka država, a ne Kosovo. Pa to se ti ja slažem, to bih voljeli. Samo da vam pomogam. Znači, ne radi se ni o znanju, ni o neznanju. Radi se o doktriniranim dokumentima. I o nameri. O nameri. Rat na Balkanu nije završen. Ratna doktrina je da ima 7 država. I tačka. Možeš da meriš, objašnjavaš. Znači, to je kao kad je ovde dolazio Putin na dan pobede ovde u Beograd, povodom one godišnjice... Sa bajkerima, jel? Da, one godišnjice pobede nad fašizmom. A američki ambasador je rekao, što će tu Putin, to je bio ukrajinski front, treba da dođe predsjednik Ukrajine. I sad su ovde naši ljudi objašnjavali, nije valjda da on... Ama ko kaže da on ne zna? I ko kaže da on ne vidi da je to netačno? Sljedeće događa se. Isti desi u Poljskoj. Tamo Putina nisu pozvali. Nego su pozvali predsjednika Ukrajine. Jer je, znate, velika sila, pa dobro i mali... Kao što je 100 godina od Prvog svjetskog rata i stave na svečanu tribinu Tačija, a Vučića s druge strane. To su sve doktrinane stvari. To je ovaj naš prijatelj Makron. U pitanju je jedan običan rat. I taj rat ima svoje razne aspekte, između ostalog da Tači sedi među silnim pobednicama u Prvom svjetskom ratu i eto, Makron.
E, a ovaj... A onda Macron dođe i održi govor na srpskom, na Kalemegdanu, pored spomenika za Hlanosti i Francuskoj, i cijela Srbija plače. Jer... I divi se. Kako da razumemo, profesore, tu logiku? I sutra dan vidiš grafite na spomenik. 91. sam bio zadnji put u State Department. Da? I, ovaj... Bio sam drugim povodom tamo, ali su me pozvali, ja sam bio ministar energetike Srbije, da mi u stvari ukažu pretnju da će nam preti zatvaranje naftovoda. A na vratima kancelarije, 91. znači još se frije, piše Srbija, Crna Gora, Kosovo. Poseban department. Znači nema J od Jugoslavije. I ima nacrtan, do koje mere oni jel, idu, karta Jugoslavije, nacrtan naftovod. I sad oni mene pitaju šta ako se naftovod zatvori. Ja prvo mislim čak, jel oni tebe ni prete ili me iskušavaju. I onda ja smislim priču kad već prete. Ako se zatvori naftovod, mi smo za dva dana gotovi. I ovde čim izađem iz aviona, idem pravo u direkciju NIS-a i kažem naftovod je zatvoren. Oni kažu, nije, ma ja kažem, zatvoreće nam Amerikanci i dobili smo 15 dana, ali do tih detalja, ali na vratima piše, 91. Srbija, Crna Gora, Kosovo. Profesor, su oni znali šta će biti s nama, ako mi nismo znali? Ma evo da kažem da je potpuno primereno da u ovakvom jednom sastavu ja pre svega slušam i učim. I veoma je dragoceno ovo o čemu se govori sada ovdje, ali kad je već prilika, možda i da kandidujem dve teze. Dodatne oko brojnih tema koje su na ovom stolu danas. Prva se tiče 24. marta 1999. Obeležavanje 25 godina bilo je juče. U Srbiji i šire. I tu mislim da treba da se krene od onoga što je evidentno. Šta je prva tačka koja je evidentna? Po mišljenju svih relevantnih autoriteta iz oblasti međunarodnog javnog prava, kako u Srbiji, tako i u svetu, ta akcija bila je vojna agresija. Od toga mora da se krene. To je prosto fakt. Evo da vam jednim primjerom ilustrujem koliko je to jedna tema koliko postoji u teoriji opšta saglasnost. Ljudi koji se smatraju vođama građanske Srbije, evo, na primjer, Vojin Dimitrijević je bio jedan od takvih. Za njega se tvrdilo Mozart građanske Srbije. On je, kao jedan autoritet u toj oblasti, upravo ovo tvrdio. I mislim da to mora da se evidentira. Druga stvar, oko 24. marta 1999. godine, tiče se toga kako smo došli do toga. I moja je teza da se, pored ostalih stvari, do toga došlo i zbog nedovoljne posvećenosti ljudi koji su nastupali tokom 90-ih u ime američke diplomatije i administracije, u odnosu na to šta je do tada bilo tradicionalno dobro savezništvo između Beograda i Vašingtona. Za mene, oko toga nema dileme. Treća stvar, savezništvo Srbije sa Sjedinjenim američkim državama je i danas veoma važno. I za nas treba da bude jedno relevantno pitanje. Kako do njega da dođemo, računajući sa tim da je mnogo važnije za Srbiju da se izgradi to savezništvo nego što je po prirodne stvari za Ameriku. Ali Amerikanci imaju tu opet na raspolaganju jedan korak koji može da nam svima pomogne da do toga dođemo i koliko ja vidim postoje neke okolnosti koje mogu da vode i ka tome. A taj korak bi bilo upravo ovo. Da u ime američke diplomatije neko dođe i javno, evo, na primjer, možda baš u razgovoru sa tobom, možda i na ovome mjestu, možda baš taj ambasador Hill kao učesnik tih dešavanja pre 25 godina. Najavio učešće ovoj emisiji Ćirilica Bića. Eto, vidim. To nije loše, samo, izvinite, u tom kontekstu i ovo saopštenje koje je dalo pet ambasada, samo to sad pogledaj. Edu, jasno, ja sam sve to čitao. Oni su sila i oni mogu kao sila da nas usmere na vraćanje partnerskih odnosa. Pa mi smo u svim ratovima bili saveznici. Saveznici? A je li u tom kontekstu ovo saopštenje? To je najveća sramota koju sam čuo skoro. Saopštenje ovih pet ambasada jučera. Ali u redu, ali samo vam kažem. Vreme donosi poneki korak
koji nekada nagovesti neku promenu ka boljem. Ja samo sugerišem. Možda se Hil promenio, možda će se promeniti kod Marića. Pa Marić je, evo da, Marić je, ne znam kad će biti Marić je čudotvorac. On je, on je čudotvorac. Neće biti isto. I da Hil kaže, i da kaže, iz perspektive današnje, 25 godina kasnije, evo za sada, neka se kaže to, možda da se razmisli, da li je to bio pravi potez Amerike. Šta ima da radiš? Čekajte, ali dobro, samo moramo postepeno. Postepeno, čekaj. A šta ima? On je, on je u penziji, on je kao penzioner i dobio ovaj posao. Imam još jednu penziju. Da li je u pravu? Mislim, NATO agresija je agresija. Četvrt veka je prošlo. Tada su otvorili Pandorinu kutiju za ceo svet. I sad ovo što im se događa u Ukrajini. Molim lepo. Nastavak priče. Ali imam i drugu tezu. Samo ako je moguće da ja iskoristim ovo kratko vreme koje sam dobio. Može, samo što je tu te, pa da onda malo možda polemički. Znaš, kada je polemika, to je uvijek dobro meni. Druga stvar tiče se budućnosti Srbije. Što je ključna stvar, ja mislim, iz ugla građana Srbije. I ja tu vidim, u susret formiranju nove vlade, isto jednu priliku da čovjek koji preuzme tu vladu kao prvu svoju poruku saopšti sledeće. Naredne 4 godine, jedna stvar će da bude primarna u radu ove vlade. To je stvaranje uslova za dodatnu koheziju unutar srpskog društva. A preko dve teme... Eliminisanje podela. Tako je. A preko dve teme, ka tome ja vidim da može da se ide, jedna je Kosovo i Metohija. Jer danas u Srbiji mislim da može da se uspostavi opšta saglasnost oko toga da Srbija radi praktičnih razloga treba da dozvoli kretanje ljudi, roba, utakmice možda da se igraju. Ali šta Srbija ne može da potpiše i da prizna da je Kosovo i Metohija nezavisna država? To Kosovo, to Srbija ne može, ne sme da uradi i oko toga postoji šansa za opšti konsenzus. Mali je broj ljudi, pojedinaca u politici u Srbiji koji bi se tome usprotivili. Druga tačka preko koje, ja mislim, snažno može da krene rad ka koheziji srpskog društva, je reforma srpske prosvete koja bi pre svega značila. I ovo će profesoru, ja mislim, naravno da se dopadne budući, da je sam usmeren ka radu jedne fondacije koja se tiče Vuka i Dositeja, a ja bih tu reformu nazvao Dositejevskim iskoracima srpske prosvete. Oko toga ne vidim da postoje prepreke za postizanje opšte saglasnosti. Evo, pitao, evo ti dve tačke za koheziju. Je moguće da s tim kod Dositejeve imaš tehnologiju? Bilo nema kupovine diploma, nema zameštenja. Sve faktora u Srbiji. To će već da izgubi. E sad, ko stoji za raznih faktora koji su zavađeni u Srbiji? Oni su kao lutke s kojima kao utvarskom pozorištu neko igra. Pa naravno da je konsenzus uvek poželjniji od sukoba i mislim da bi to bilo samo dobro za nas i da naravno ne treba uvek videti u celoj opoziciji, videti uvek nekoga koja je izvršilac. Ako postoji konsenzus, ono kaže stabilokratija, a to oblik diktature, eto i Srbiju napadaju za ovih 10 godina zbog političke stabilnosti. Bolje bi bilo da se Srbija drma, da bude slabiji Vučić nego jaki Vučić. Lakše bi mi s njim radili. Dobro, postoji evidentan interes određenih spoljnih faktora da destabilizuju Srbiju. To je jasno. I čak kad su u pitanju prijatelji, onda to Amerikanci i drugi rade, Englezi recimo, vrlo rado. To se zove prijateljsko trešenje tepiha. Znači, vi ste prijatelji, ali on vam trese tepih ispod nogu tako da se klati. A kad se klatite, onda morate da se uhvatiti za nekoga. Za koga ćete, nego za onog koja je tu kod drži. A može i prahirom da te udari. Pa da. A znači, sve zavisi koliko je blizu. Znači, to se uvek radi u politici. Niko nije siguran u prijateljstvu, jer ljudska priroda je takva da mi nikom ne verujemo u suštini, pa ni sebi. Znači, u suštini bi bilo dobro u ovom trenutku da se postigne konsenzus. Ja bi to jako voleo, ali mesto gde se to postiže, to je Skupština. Mislim da bi trebalo da se pređe na nešto što je konstruktivno. Mislim da je narodu malo muka od gledanja tih dosta banalnih scena. Ne znam čemu to služi, to je onako dosta nezrelo. Sve kako se ponašaju odrasli ljudi, neki od njih i sa titulama, se ponašaju u Skupštini. A to je mesto gde... Većina bez titula. Pa narod očekuje dogovore, razgovore, krajnje ozbiljne tu, recimo, o Kosovu, o bilo čemu. Imamo toliko ozbiljnih stvari pred nama. I mislim da tu treba, naravno, ići na pokušaj dogovaranja, pa makar o nekim pitanjima. Pa nije ni moguće da se složi u svemu. A
A naša opozicija nikako da nauči jednu prostu stvar, koju uče studenti, recimo, na Fakultetu političkih nauka, a tamo oni mnogi profesori to ne znaju, ruku na srce, i vi ste bili, pa znate. Pa nije zadatak opozicije da sve kritikuje, nego da kritikuje ono što ne valja. Kad kritikuješ ono što ne valja, onda dobijaš kod naroda, oni kažu da, tačno. Ako ti sve kritikuješ što radi vlast, pa ovi kažu dobro, ovi to redom tako pričaju, prema tome nešto mi tu nije u redu, neću da budem uz njih. Znači, ne može se iz te opšte kritičnosti doći do vlasti, doći na poziciju vlasti. To ne deluje zrelo, ne deluje umno. Pa izvinite, imali smo mi, pomenuli ste greške 90. Pa naravno da je bilo vas dvojica, nešto ste ovde, spadate u elitnije ljude koje sam ja cenio 90. Ali nisam cenio. Da. Ali poznato je Mariću da ja nisam cenio, ja sam plaćao greške. 5. oktobra moje ime je bilo na vratima amfiteatra, to se može seći Pavićević. Ja nisam bio podoban, zato što sam bio kritičan. Nisam ja bio opozicija, nego sam kritikovao vlast zbog nekih poteza. Gospodin Šajinović takođe je za poštovanje, on je platio svoju cenu time što je prosto, ja mislim da su njegove sposobnosti bila i veće od onoga što on mogao da iskaže, on je prosto bio u situaciji da mora neke stvari da radi. Ja se sećam i neki drugi, ja se sećam recimo Lilića koji je povukao neke poteze oko priznavanja manastira Dečani, crkvene svojine i tako dalje uz pomoć vjerojatno i drugi ljudi, a onda je neko rekao, ej, čekaj, sa ideološke stanice, neko je rekao, stani, šta ti tu sad vraćaš? Neko je postupio kao komunista. Ja sećam, u Americi sam odrao grlo objašnjavajući im, baš posle Daytona, kad se malo otvorila cela priča, oni kažu, šta će sada juli? Kažu, komunisti u Evropi. Ja kažem, ma ne, to je mala privatna stranka njegove žene, to njoj pušta. A oni kažu, ne, to su u celoj Evropi komunisti. Dva ministra komunisti. Ja kažem, ma nisu oni nikakvi komunisti ljudi. Oni jednu ideologiju troše koju uvijek ima. Oni su najveći kapitalisti, kakvi. Da, ali ne vredi papir, pa na papiru piše. Pokriveni kao komunisti kapitalisti. Da, pa ja to sam i rekao. To su ljudi koji su možda najbogatiji u zemlji. To je jedna od najvećih grešaka SPS-a. Što smo dozvolili da se formira ta mala komunistička. Jeste, to je cena. Dobro, ali obojica... Ovo je kap kaže, Šajinović, šta nas je rasturao. Ali ja neću da... Očigledno, vi pametni ljudi, vi niste ni znali ko je predsednik Jula. Da, da. Kad je Vučević drugi put aktivira... Išli smo kod tebe u dugu da nam ti kažeš ko je predsednik Jula. Pošto se ti nisi razvajao od gospođa. Ona je pisala kod mene 98 strana protiv Miloševića i Mira jadna s dve strane ga brane. Javnu i tajnu ljubav. Samo nastavite. Ali, evo, piši profesore, piši. Evo, Vučević kad se vratio drugi put u policiji, Slobodan Milošević ga zove, kaže, Vučeva, ja znam da ti nemaš pojma o policiji. Da te pitam, kaže, neku prostu stvar. Kaže, izvolite. Kaže, evo recimo, ko je predsednik Jula? A Vučeva kaže, Ljubiša Ristić, Mira, predsjednik direktora. Kaže, znao sam da nemaš pojma. Ja sam predsjednik Jula. Vučeva i to zapamti. A ideju za formiranje Jula nije ni Mirina, ni Slobodanova. To je Richard Holbrook rekao. I u njegovom saslušanju pred senatskim komitetom... I kao da nismo bili tamo. Kad on kaže... Sad ti pričaš nama kao da mi nismo bili tamo. Slušaj. I kad Holbrook kaže, ovi amateri što su došli u istočnoj Evropi, oni ne znaju ništa. Rekli smo da mlađe generacije treba da znaju šta je istina, Marić. Marić je vrlo upućen u događaje koji se nikad nisu desili. Da. Čak je... Čak si genijalan za te stvari. Ali ljudi mi veruju. Ja, pa dobro, naravno. Jer ovi svedoci istorije su nepouzdani. Ja sam pouzdan. Ali onda bi Marića trebalo da iskoristimo za marketing kod Hila i za druge stvari, pošto je to jedna od onih grešaka koje se nama svi konstatujemo da je pravimo, a nikako da je ispravimo. U SFR je išto preko Zagreba. Ali recimo da vam dam jedan detalj. Treba učiti recimo i od Albanaca. I mene često baš kritikuju što to kažem, ali zaista treba učiti i od Kurti i od Albanaca. Šta albanska dijaspora radi u Americi? Svake godine, kad bilo koji datum, neki od bitnijih za ovo što se kod njih desilo, oni imaju Facebook, Twitter kampanje, veoma dobro organizovane posjećanje na njihove civilne žrtve. A sa naše strane ničega toga nema.
A recimo šta mi možemo da radimo? Imamo slučaj koji niko ne može da spori. Dokumentovan je da je radnik Ujedinjenih nacija bugarske nacionalnosti ubijen u Prištini zato što je odgovorio pogrešno na srpskom, pa su ga Albanci ubili. I onda je to ona koja je kampanja koja može da se vodi je u suštini obeležavanje i objave povodom godišnjice njegove smrti. Podsećamo, kroz njega njegovu smrt niko ne može da spori da je tragedija da neko ko je došao iz Bugarske da pomogne Kosovu, ubijen je zato što nije znao da ne sme u Prištini od tada da govori na srpsku. A na taj način se i podseća na to kakva je situacija bila Srbima tamo. I to je ono, da kažem, ona kampanja, jer mi ako uđemo u ovu priču, da li agresija bila opravdana, nije opravdana, pa neće sad ti nekog Francuza, Nemca ili Amerikanca ubediti da je njegova država zločinačka, ali ako se to prebaci na individualnu priču jedne majke, jednog deteta, jednog čoveka koji je došao nekome da pomogne i ostaje bez glave zato što je progovorio na pogrešnom jeziku, to je nešto što niko neće da spori. I to je nešto što mi trebamo nekako da probamo, da naučimo, da izvučemo. To je i ono zašto sam pričao Putinu kako ne zna i kako mi grešku pravimo, a Albanci sa druge strane su mnogo bolji oko toga. Naša diplomatija, naša konzularna predstavništva su veoma pasivna kad treba ispraviti negde, da kažemo, tih sitnih stvari od muzeja, od bilo čega, gde treba ispraviti nešto što je činjenično pogrešno o nama, a sa druge strane Albanci su veoma proaktivni. E sad, da ćemo mi da kažemo da naša država ima slabiji kapacitet ili u čemu je problem, to je nešto što mi, evo, već 20, 30, 40 godina nikako ne možemo da ispravimo, a ja stvarno ne želim da bilo ko se vadi na ono, oni na zapadu to ne bi dozvolili. Ili da tako nešto radimo, nije to u pitanju. U pitanju je naša pasivnost i ono što mi konstantno grešimo. U svakom slučaju neće priznati grešku, a samo da kažem, Albanci u dijaspori, ja koliko znam, se ne dele na partizane i četnike. Mi, i ovo, propo ovoga što ste vi rekli, da nam je potrebno da zaustavimo podele kako kod kuće, tako i na strani. Pa, to je... I oni su muslimani, katolici i pravoslavni. Ali, svi su Albanci. I svi su Albanci, ali... i svi se bave atraktivnim poslovima. Ali, recimo, počeši od ovoga, meni, pa nadalje. Recimo, imaju meni... para koliko pa, hoćeš. Dobro, ali ja sam Haradinaju u njegovoj kancelariji predsjednika vlade rekao da su oni ipak medicinski fenomen. Da droga kod drugih naroda izaziva zavisnost, a kod Albanaca jedino nezavisnost. Ne. Možete i od mene nešto pametno da čujete. Ja samo da, kolegi kažem, morate da imate u vidu, ja ne želim da branim našu diplomatiju, ona jeste odista i rekli smo da bi morala bude ofanzivnija i mi imamo razne probleme, podele od Drugog svjetskog rata pa ovamo strašna. Polako mi se čini da se prevazilazi ta podela, nestaju akteri te podele, ali i ta podela na komuniste i nekomuniste također nestaje. Tako je, tako. Polako je dolazimo na to. Međutim, ima istina u ovome. Nemojte odbacivati ovo da kažete, pazite, Albancima ne samo da je to omogućeno, nego je to i nešto što se, na što su oni podsticani. A s druge strane, smo mi potisnuti. Možda i ovo što je rekao gospodin Čović, da li bi to moglo da se objavi? Znate? Mnogo toga, kad vi uradite, ako se ne objavi, to se nije desilo. Ono što bi mi mogli da naučimo jeste da treba da prestanemo stalno, da naivno verujemo, da očekujemo da nas neko voli džabe. Albanci plaćaju za naklonost Amerike. To ja govorim 30 godina. Znači, oni plaćaju od ovog novca od droge. I nisu Amerikanci gadljivi. Zašto? Pa vi treba da znate, tamo u Americi politika je profesija. Ljudi ulaze u politiku da zarade. Kod nas je to skandalozno kad predsjednik opštine ili neko dobije neki bolji stan ili kupi auto. Pa to je unosna profesija u Americi ponajviše. Vi znate kako oni isprate svog predsjednika. Ako nema, oni mu obezbede veliku količinu novca i mnogo čega. A, profesor, eto, prema tome, znači, ja sam Milomire... Mislila da nije sve u parama. Pa nešto je i u kešu. Mi smo mislili, samo da kažem, mi smo od Miloševića pa nadalje se dugo mislilo kako mi smo nešto u pravu. Pa neću pominjati imena i naučne autoritete koji su bili ubeđeni. Znate, pozivanje na međunarodno pravo, pa sve to. Pa čekajte, međunarodno pravo, izraz odnosa snaga u međunarodni zajednici. Pravo jačeg. Kad je nestalo tog odnosa snaga, zašto bi Amerikanci bili dužni da poštuju te norme? Prema tome da smo plaćali senatore i kongresmene,
da su ovde odrešili ovi što su se bogatili 90-ih, da su nešto od njih uzeli oni koji su vladali i dali nekim senatorima, onda bi, gospodine, bilo to u Americi nešto drugačije. Senator bi se probudio ujutru i rekao, da, da, ja sam dojuče bio za Kosovo, ali nešto sam noćas razmišljao, nisu ni ovi Srbi tako loši. Hvala. E, ovako, kraj. U ovoj emisiji ekonomišemo sa istinom. Istinu koristimo samo ako nemamo nekih jačih argumenta. Za kraj, naš sponsor, nisu sve banke u Srbiji inostrane. Banka Poštanska štedionica poznata je kao banka penzionera, jer oko 900.000 starijih penzije prima preko ove banke. Odnedavno, zahvaljujući projektima studentska kartica, isplati studentskih i učeničkih stipendija i kredita, Poštanska štedionica je prepoznata i kao banka studenata, odnosno mladih, a ovde je jedan špricer iz Rubina i jedna light varijanta Rubinovog vinjaka, Rubinova vinjakova, ovo je Ćirilica. Bravo. Bravo.